najagresivnija stvar koju ti neko može reći ujutru je volim te. Ti si automatski uhapšen. Tebe nema niđe. Sa pričom jedan prijatelj koji se počeo bavi politikom. Sve droge koje smo uzimali u životu, to je ništa. Kaže, kad se ti popneš na binu i govoriš pred 10.000 ljudi. Moj život se sveo na sljedeću stvar. Pazi, znači ti sad, nemam pojma, kad pogledaš moju bibliografiju, znači ima više knjiga nego pokojni Miroslav Krleža. Da prostiš. Što sam se stavio isto u rečenicu čovjeku. Ja većinu vremena provodim, znači napišem knjigu i onda idem i pričam o toj knjizi. Pa što sam je pisao i kako? Znači jezik je savršenstvo tišine. Ja kad uspijem napisati rečenicu koja će biti tišina, ja ću tek tad sebi reći da sam ja postao majstor književnosti. Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre nego što počnemo, želim prvo se zahvalim svima vama koji ste stisnuli, odnosno kliknuli na to crveno dugmente subscribe i zapratili naš kanal. Ukoliko to niste još uvijek uradili, kliknite i uradite sad. I hvala vam puno na tome, nama zaista to mnogo znači. Također želim se zahvalim svima vama koji nas podržavate mjesečnim donacijama preko Patreona. Ukoliko želite nas podržati na taj način, link je u opisu ove ili bilo koje druge epizode. Ukoliko vam je draže da nas podržite jednokratnim donacijama preko PayPala, to možete također uraditi preko linkova koji se nalaze u opisu ove ili bilo koje druge epizode, bez obzira na platformu gde nas slušate, to jest gledate. Također želim se zahvalim našim partnerima iz Peakbox Now streaming servisa. U pitanju je prvi regionalni streaming servis. Već pričamo puno o njima, ali ono što treba da znate jeste da pored svih fantastičnih serija i filmova koje smo preporučili, najkvalitetnijih svjetskih i evropskih produkcija, ono što posebno volim jeste dokumentarizam. Dokumentarne serije, dokumentarni filmovi me vrlo lako uvuku u priču. Od toga da li govorimo o propalim javnim ličnostima i njihovim aferama preko true crime-a, da li govorimo o zloglašenim kriminalcima ili govorimo o nerešenim misterijama i ubistvima, ove doku serije imaju jako mali broj epizode. Kada ih pogledate, znam da ćete želiti još, kao što to svi mi radimo. Ukoliko vas to zanima, kliknite na link, odnosno na link koji se nalazi u pinovanom komentaru, registrujte se na Peakbox Now streaming servisu i uživajte u ovom beskonačno velikom sadržaju. Također želim se zahvalimo našim partnerima iz Volta. A ukoliko ne znate, a verovatno i ptice na grani već znaju, Volt je sajt za kućnu dostavu. Napravite profil na Voltu, iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta Agilast i ostvarite 3 puta po 200 dinara popusta na prve 3 porudžbine. Dakle, 600 dinara ukupno. Lupite pauzu sada dok još možete, napravite profil, iskoristite promo kod, poručite nešto gotivno sebi, zavalite se i uživajte u razgovoru koji sledi. Sa našim partnerima iz Vozi aplikacije ste se sigurno već upoznali. U pitanju je digitalna inovacija i revolucija u asistenciji na putu. I dalje nam je fokus i ovog mjeseca nam je fokus na Vozi Evropa paketu. U pitanju je paket koji pokriva Srbiju, pokriva čitavu Evropu sa svim njenim ostrvima i evropski deo Turske. Uz ovaj paket također dobijate i 2 poklon paketa koji nose naziv Vozi 40 koji su za vaše prijatelje i porodicu. Sve što treba da uradite jeste da instalirate aplikaciju, da se registrujete, da odaberete Vozi Evropa paket, da ga uplatite i u roku od 72 sata bit će vam aktivni ovi paketi. U slučaju da vam se desi bilo šta na putu, samo otvorite aplikaciju, zatražite asistenciju, odaberete vrstu asistencije i sačekate da se najbliži partner dođe do vas. Za 5.499 dinara na celih godinu dana je svakako mnogo bolje nego da platite šlep službu više stotina, 1.000 i više eura možda, zar ne? I za kraj da pozdravimo naše nove partnere, u pitanju je Mazda. Mazda ima 5 postulata koji sačinjavaju njihovu kompaniju. Jedan od tih 5 postulata je Takumi, meni najdraži lično. Svi znamo kakvi su japanski majstori i koji principi njih vode. Nešto što bismo danas mogli da nazovemo onim pravilom od 10.000 sati da biste postali stručnjak u nekoj oblasti, kada ceo svoj profesionalni život posvetiš usavršavanju jedne veštine. To su Takumi majstori. Takav je naš današnji gost. On je Takumi majstor jezika, onoga čime se on bavi. On je pesnik, pisac, eseista i dramaturg. Njegovo ime je Marko Tomaš. Uživajte. Ajde. Uzdravlje. Uzdravlje. Živije, bolje te našao. Dobro nam došao.
dugo nisam pio pelinkovac, znaš. Dugo nisam pio pelinkovac i zaboravio sam koliko je zapravo dobro piće. Onaj, mene interesiralo, znaš, neki dan, ja se svaki put kad upoznam nekoga ko pročita bilo što sam ja napisao, pa me zanima, znaš, poslije dojmovi me zanima. Aha, znaš. Da. I sad, kako je moj prvi roman u životu, reklama za pelinkovac, ti si počeo biti pelinkovac. Da, to, znaš, pa znaš kako. Da. Razmišljao sam ja o tome sad kada si dolazio i rekao, sad ako želimo stvarno da uđemo u atmosferu tvog junaka u romanu ili prosto atmosferu koja prožima tvoje stvaralaštvo generalno, morali bismo da kupimo pelinkovac. Znaš, pa. Bez pelinkovca nekako nije to. Ne ide, ne bila. Pelinkovac sledom i bez ičega u njemu, znaš. Bez nikakvi limuni, ništa. Ništa, da. Limuni, pomoranđe i to, ništa, da. Nič. Jer jednom je neko rekao, a to je bila, pazi, nekad kao, ti si prije imao higijenske sastanke, ono, znaš, kao, imao si higijeničara u razredu, ja ne znam da li to danas postoji. Nemam pojma, mislim da ne, mislim, ja nisam imao higijeničara. Pazi, ja sam u školu krenuo 89. I limun, pazi, znači, ključna stvar, znaš ti, kroz koliko ruku to prođe, dok se reže? Limun? Da. I onda kao, neću limun u pelinkovcu. Ne znam kroz koliko. A na ledu ne ostaju bakterije, ne, znaš, da. Navodno. Tako navodno. Su nekad govorili, epiga, znaš. Ono. Jeste, to su ti. Sad ja stvarno, mislim, znam da je, da led ima, kako se to zove, ono trenje, otpor, nemam pojma, sad sam zaboravio, nulu u suštini, zato što mu je površina takva i da kao navodno ne ostaje sad. A sad, da li je to kafanski mit ili je stvarno tako, ne bih umeo da kažem. Ne znam, nije, ali ja sad govorim iz kafanske higijene. Aha, to je tako došlo, ono, do mene sad, možda su, vjerovatno su oni lagali sve što su mi rekli. Da, pa lagaš sad i ti, dalje. Da, i onda prenosiš laži, ono, znaš, na naredne generacije je bilo, znaš, to mora biti tako. Pazi, na nekim mitovima mora da se živi, znaš. Pa. Ako su mitovi već nužnost, neka budu takvi. Ovih ako već, Bog da, ako Bog da. Ako to, jer ovi drugi došli su nam glave, Boga mi pravo da ti kažem ja, znaš. Ima i onaj... kad se pije vino, kad se kovi što piju špricer, znaš, ili gemišt, kako ga ko naziva, pa kažu, ne sipaš prvo vino, nego prvo sipaš vodu, kao, znaš, zato što kao popravljaš vodu vinom, a ne kvariš vino vodom, ja, to sam bio. To je još jedno od tih kafanskih velikih mudrosti. Jeste, jedna velika istina, ono, a to, gledaj, onda, znaš, onda skužiš u jednom trenutku zapravo da sve istine koje mi znamo su nam prodali alkoholičari. Ili smo samo takvo društvo, znaš, ili smo samo takvo društvo koje vrednuje njihove istine. Pa, gledaj, možda je bolje vrednovati takve istine nego druge. Znaš, ne znam šta bi ti rekao, znaš, mislim, bojim se da upadamo u... Ja, znaš, ono, nisam... Nakon 45 godina života nisam siguran da li je bolja pasivna ili otvorena agresija. Na osnovu čega to kažeš? Ne znam, nisam siguran još uvijek. Šta ti misliš? Evo, razmišljam. Dok govoriš, pokušavam da se uključim u to i razmišljam. Sad ja tebe kao pitam. Znam. Ti si sad tu domaćin, ali ja tebe pitam. Vodimo razgovor. Nema veze. To je sjajno. Pazi, postoje definitivno situacije u kojima je pasivna agresija delotvornija, učinkovitija, ali isto tako i nosi dublje sve prožimajuće posledice koje mogu dugo da traju. Ona može da pokvari odnose kroz ono, znaš, ali pomalo da ih kruni. Kvarenje odnosa traje. I onda, a nisi ga prekinuo odmah, nego. Tako je, da. E, a ova znači ne pasivna, nego aktivna agresija, ona mi je nešto eksplozivnija, impulsivnija i ona može da napravi katastrofalnu štetu. Nepopravljivu štetu. I sada s druge strane, kraće traje. U zavisnosti od okolnosti nekada može da bude više fair, nemam pojma, znaš, nekako, nekako pasivna može bude podmuklija, ali opet, i opet mogu da zamene mesto u svakom trenutku. Mislim da na kraju dana opet agresija. Mi stalno pričamo o slobodi, znaš. Moja sloboda završava na početku tvoje slobode. Je li tako? Ne, sad razmišljam i o tome. E, znaš. Ili zajedno delimo slobodu. Zašto moraju nužno da budu suprotstavljene?
Zato što, znaš, neko mora da se suoči sa nečim. Znači, ljudi moraju da se suočavaju stalno. Da li moraju, ja ne znam, ja bih volio da ne. Ja bih volio. Znaš, ja bih volio da je moje iskustvo zaboravljeno. Mm. Međutim, moje iskustvo nije zaboravljeno. Svi hoće ponovo da prožive sve što sam ja preživio. Zbog čega? Mm. Da. Razumiješ? I onda, znaš, tu moramo neke, ono, pitanja da postavim. Znaš, kao ja, ono, mislim, milion knjiga napišeš, ovo, ono, 50, nijedan odgovor ja nisam dao. Ja sam samo postavljao pitanje. To jeste odlika moderne umetnosti uopšteno kroz ceo 20. vek, manje više. Do, ne ceo, ali od druge polovine, od postmodernizma, ono... Pa dobro, ajme mi sad ti reci, postavljanje... što ti misliš o mom romanu, jesi, pročitam. Ja čitao sam, da, nisam završio, ali sam ga pročitao, da. I šta misliš? Pa, prva stvar koju mi roman odiše ovako kad počneš, ovaj, jeste suočavanje sa stanjima koja su u velikoj meri posledica urušenih, čini mi se, svih tih odnosa. Znaš, kao čovek koji ima oko sebe niz spaljenih mostova zbog ovog ili onog razloga i koji je to negde sve progutao u sebe, stavio negde gde to neće moći da vidi, ovaj, i onda se trudi da preživi svaki dan koji manje više izgleda isto. Znaš, to, znači, i ovaj, i u tom danu ima, postoje sad te neke silne stvari koje su meni veoma dobro poznate, kada se jedva ustaneš ujutru, proliješ se iz kreveta nekako, znaš. Da raspeš se. Da raspeš se, da, i uložiš toliko energije samo da obaviš jutarnju toaletu da ne ostaje puno za ostatak dana. Znaš, i ovaj, i neko ko skoro pa postaje pasivan posmatrač u sobstvenom životu. Znaš, na neki način. Ovaj, borba sa depresijom, borba sa anksioznošću, borba sa alkoholizmom, sa urušenim ljudskim odnosima. Eto, recimo, aj nazovimo tako nekako. I ono, i znaš... Fragmentaran život nekoga ko živi kao nekakav slobodan niz asociranja ideja. Meni je bilo zanimljivo kad smo sjedili neki dan, ono, ti sad dolaziš i pričaš mi, znaš, a stoji ta knjiga pored tebe. Je. Yeah. I ti mi pričaš stvari koje sam ja zapisao. Razumiješ? Je bilo tako? Jeste. Ja tako je bilo. Zato što sedeo sam baš sad... Znaš, i ono kao... Znaš, ajde... Pročitajte i to. Zato što sedeo sam sa ženom pre neki dan, mislim pre neki dan, juče, kad smo sedeli? Juče sedim i kažem, čitam tvoj roman, ovaj, i kažem, jebote, vidi, ovaj čovjek piše... Znaš, rečenice koje ja živim, bukvalno, koje sam živeo do duše dugo. Koje si bi ja živeo ono, dugo. Da. I preživio, ako Bog da. Pa znaš šta, vidjet ćemo da li smo ih preživjeli. Pa jesmo, gledaj, onaj, ako sad mene pitaš, nije, znaš, nisu stvari, znaš, mogu se ja probuditi odgovoran kako hoćeš. Mm. Ali pitanje dokle? Znaš, ono, uvijek je, znaš, to delegiranje, naš odnos sa tih stvari se postavlja u pitanje. Svaki dan se probudiš, ustaneš, ideš, napraviš svoj posao i kao, i šta poslije? Mm. Šta poslije? Znaš, gdje smo? Ko smo? Šta smo? Znaš, ono, uvijek se postavlja to pitanje. Znaš, neko onda to prebacuje na druge ljude, pa... I... Znaš, i na druge ljude možeš prebacivati... mecima, a možeš prebacivati, znači, po meni, najagresivnija stvar koju sam ja ikad čuo, a pričao sam malo prije sa Anom, jel, onaj, najagresivnija stvar koju ti neko može reći ujutri je, volim te. Ti si automatski uhapšen. Tebe nema niđe. Znaš, ti si odmah delegiran, znaš, ti jebi ga prepadnuci. Znaš, ono, šta, znaš, čim ti neko to rekao, ti si gotov. Misliš? Pa ja se bojim da je tako. Zašto? Pa eto, razmisli. Znaš, ne bih se nužno složio sa time, pravo ti kažem. Ove, sve zavisi od prirode odnosa,
I šta je taj odnos izgradio? Ne, ali na koncu se sve svodi na tvoj odnos prema samo sebi. Znaš, pa, na neki ono, način, jer, da. Znaš, ti da bi mogao da kažeš to, da bi, znači... To može da bude to i sloboda. To znači da ti imaš nešto da daš. Razumiješ? I, ili da, znaš, potvrdiš. Ili da potvrdiš, ili samog da, sebe. Ili da oslobodiš. Apsolutno. Šta god, kako god okay. ti hoćeš to da nazoveš. Jasno. Ali je, znaš, ono, vrlo je ono, pasivno-agresivno, kako bi ti rekao. Misliš da je iskazivanje ljubavi pasivno-agresivan čin? Da, apsolutno. Razmišljam. Treba se o tome, znaš, ono, jer čim si ti to nekom rekao, ti si mu stavio na pleća puno više nego što si ti uopće u stanju da izneseš. Znaš, kao, volim te i onda, ajde sad ti nosi moju muku. Ajde ti nosi, znaš, moje teret. Aha. Ajde ti, znaš, kao, zato što, eto. Ti misliš u prenešenom Aha. značenju. Dakle, šta je to što sam, da, da, sam čin kao voljenja... Kako bih voljenja... rekao, ispričavam se što sam udario mikrofon. Nema veze. Ti misliš šta je ono što sam čin voljenja nosi sa sobom kao posledicu dugoročno da. Posmatrano. Da. Znači, da. Ako smo ti i ja u nekakvoj mm-hmm. ljubavi, to znači da smo kreirali nekakvu vrstu odnosa. I taj odnos, ako je ljubav, znači da traje. I da smo onda uslovili... onda je to politika na kraju. Znaš, to nije... Znaš, to je automatsko ucjenjivanje. Znaš, ono, svaki dan mi ucjenjujemo jedni drugi. Da. To je vrlo ciničan način posmatranja na taj odnos, čini mi se. Pa, gledaj. Vrlo ciničan. Znaš, kako je to Wild rekao, oni koji znaju cenu svega i vrednost ničega. ja bih onaj citirao pokojnog predsjednika vlade Džemala Bjedića, onaj, znaš, koji je rekao, kaže, sve ste kupili od onih čaršijskih banalizatora. Ko su čaršijski banalizatori? Ekipa s kojom je on bio u vojsci, znaš, kojom je on bio komandant. Kaže, ovi, kao, brate, ovi samo banaliziraju sve na svijetu. Da, da. Da. Pa, ja razumijem, znaš, meni moja sestra svako jutro kaže, Marko, obuci se, nemoj go izlazi pred svijet. Da, znaš, ili očiš. A ja svako jutro, ne, lako, da. Ono, kidaš dugmad, sve sa sebe skidaš, izlaziš go pred svijet. Da, da, da. Znaš, ono, razotkrivaš se na mrtvo ime, zbog čega, znaš, dokle, zašto, kome. Da, kako je pokojni Tirke govorio, nemaju pijanci volje da zoro menjaju košulje. A ne, ne, ima se to, ja, znaš, ja, ono, to je, jebiga, na koncu pristojnost se svodi na imanje, kako bi ste rekao, pojem o higijeni. Znaš, pazi, zato je tebe Markovina u neku ruku nazvao modernim egzistencijalistom. Ovaj, jer čini mi se da ta pitanja koja postavljaš sada, ako isključimo iz njih elemente, ako idemo do krajnjeg pokušaja da razumemo njihovo unutrašnje značenje, kada izvučemo logički niz do samog kraja, mi nužno dolazimo do apsurda. I mi nužno dolazimo do pitanja ono, slobode izbora kao takve uopšte, ali onda se postavlja pitanje smisla. Ali, ne samo života, svega. Pa da, ali znaš ono, kad skontaš u jednom trenutku da sve što ti je užasno istovremeno i smiješno. Pa da, ali zavisno i onda, tom... znaš, onda se vraćaju nekad stvari, onaj, e sad kad si pomenuo, sad ćemo se štucati tamo u Mostaru ili gdje on već na Korču, ili on zna svoj... Vjerojatno je sad do Korču, da, vjerojatno je na brodu, znaš, ono, dok mi sjedimo u centru Beograda, pričamo, on se na brodiću vozi sa psom i, da, znaš, da, zajebava se, ono. Na penti, onaj, na penti. Da. Znaš, samo naše postojanje je apsurd, ali istovremeno je predivna stvar. Znaš, i kaže, ljudi svako jutro kad se to, samo se, život je čudo. Znaš, i mi se mučimo umjesto da se radujemo. I, znaš, ono, ima tu milion stvari koje možemo, znaš, sad, da pripovjedamo dok li hoćeš. Pa da, ali mislim da treba govoriti o njima, zato što postoje mehanizmi u nama,
unutrašnji mehanizmi, biološki mehanizmi. Znaš, postoje psihosomatska stanja, znači stanje koje ti osjećaš ima neku svoju biohemijsku podlošku, znaš, ima nešto se promenilo, fizički se nešto promenilo u načinu na koji tvoje telo funkcioniše i ti, znači, kad si anksiozan ili kad si uplašan, kad si ovako, povlači se krv, ne znam, iz perifernih delova ili pliće dišeš, hiperventiliraš ovo ili ono. I sad, znaš, prouzrokovano nečime možda u spoljašnjoj sredini, možda prouzrokovano nečime što je unutar tebe, ali je prouzrokovano, znaš, tu je. I jedna ista stvar osvetljena iz više različitih uglova može da znači više različitih stvari. Znači, može da menja svoje pozicije iz dobrog u loše, iz noći u mrak, kako hoćeš. To je perspektiva samo, tako znaš, pa to je samo pitanje perspektive, znaš, imaš ali pet ljudi za stolom, to ti je pet istina. Je. Ali pitanje je koliko ti kontrolu na tom perspektivu znaš. Da, ali moram ti reći jednu stvar. Reci. Istina je često u sukobu sa stvarnošću. Znači, stvarnost i istina nisu jedna ista stvar. Ne nužno, tako je. Znači, često nisu. Nekad je dobra laž veća istina nego ono što stvarno događa. Zašto bi onda književnost postojala? Pa. Znaš, umetnost uopšte kao da, takva. Znaš, ono, kao jednostavno, znaš, ono, moraš se dovoditi u situacije. Pa ti si neki dan, kao ja svaki dan moram se dovoditi u situaciju da mi je neugodno. Tako je. Znate, ono, moj život je, znaš, 0 do 24 tako. Neugodan. Pa ja sam apsolutno stano, znaš, u nelagodi, ono, znaš, jer ti čim putuješ, čim moraš vaditi dokumente, ti kad vidiš šta, neko ti je stavio neki grb na tvoje dokumente. I to ti odrežuje. I govori tebi da si ti to. Boga mi, kog sjećam, juče nisam bio. Da. Znaš, i sad ti, znaš, kao i stano te se stavlja u situacije zapravo koje ti mogao bi ih iznijet, ali zašto? To otvara dve stvari koje čini mi se da su problematične. Prva je pitanje identiteta, a druga je pitanje dinamike društvenih odnosa i mi nužno kao društvena bića unutar njih moramo da postojimo. A one su deo takozvanog duha vremena, nekog prostora i neke vremenske tačke u tom prostoru koji si se ti zatekao. Dobro, kako si ti osjećaš, znaš, kad ono, ujutru, šta? Ne. Sve zavisi. Zavisi pa, kako sam lego, zavisi... Samog sebe moraš izmisliti svaki dan. Moraš, jeste, moraš. Mislim, ja imam svesne rituale kojima to radim. Jer mi je neophodno, jer ja nemam sidrište. Nemam sidrište u životu, ga nikad nisam imao. Nisam imao sigurnu luku, nisam imao mesto gde kada je frka, kada je problem, kada je ovo, kada je ono, gde ću ja da dođem i da tu je sigurno. Tu me čeka, tu kad ne znam ništa, kad ne znam levo, desno, kad ne mogu da donesem ni najjednostavniju odluku, dobro ili lošu, kada sam potpuno, kad me kompas razmagnetisan, kad sam izgubljen u vremenu i prostoru, nisam imao gde da odem, da se povučem, da svoj život dovedem nekako dobro, u redu. Dobro, šta ste napravili vi onda u životu? I onda sam morao da... Vi? Sad te već, znaš, sad si već postao više osoba. Da, sad sam već predstavnik generacije, šta? Da. onda sam morao da kreiram rituale. Odnosno, morao sam da kreiram određene sledove događaja koji su samo stvar operativnog odnosa prema njima i onda kada ja sam potpuno izgubljen, onda radi ovo jedan korak, drugi, treći, četvrti, peti, zato što oni ne zahtevaju uključivanje na tom nivou, nego samo ritual i rutinu, naš, vojnički, nazovimo to tako, u nedostatku boljeg izraza. Bojim se da bolje izrazi ne postoje. To, i to što kažeš. I da sam onda, i onda kroz repeticiju njih preguraš dan, drugi, treći, peti, dok vremenom stvari ne legnu sve. Pa to ti to, znači svaki dan ti moraš prvo se suočiš s onim čega se plašiš. Mm. Tek nakon toga dolazi ono što voliš. Je li tako? Jeste. I nažalost, ono, znaš, meni je tako, tebi je tako, ja to znam. Znaš, sad je samo pitanje kad ćemo se početi buditi u svijetu u kojem svi znamo to. Mhm. Znaš, u kojem prepoznajemo ono, u kojem ja vidim tvoj strah, ti vidiš moj,
znaš, naše žene, djeca, majke, znaš, da vidimo sve čega se bojimo, ono, i da nam je svima sve jasno. Da, da, da. Znaš, samo je to pitanje. Znaš, kao nije to, znaš, ne dolazi banaliziranje moje iz potrebe da ja tebe nešto slažem, pa kao trange frange, pa ću biti dobar 50 eura. Ne. Ono dolazi iz potrebe, znaš, ako sam te ja suočio sa nečim, ja ste suočio sa onim s čim se ja suočam. Znaš, pa daj onda, znaš, počinjemo po glavi, skontavamo. Po... A kako ti počinješ svoj dan? Pa ništa, znaš, to ti isto paljanje koji ti, znaš, kao imaš rituali, jebika, znaš. Ustani, 10 sklekova, obri se. Znaš. Pelinkovac. Otiđi, prebiji nekoga ako treba. Znaš, te neke stvari, ali ono, potpuno su ono, a ne možeš ništa, znaš. Mm. Ti zapravo, znaš, ta nemoć je ono, vrhunska, znaš, i onaj, sa pričom jedan prijatelj koji se počeo bavi politikom. Mm. A kaže, sve droge koje smo uzimali u životu, to je ništa. Kaže, kad se ti popneš na binu i govoriš pred 10.000 ljudi, kaže, ti si sutra, ovako, samo te drajeva nešto. Dobro, je li ti iko skontao što ste ti pričao tamo? To nije ni važno. Ne, nije, sve prestaje, ali stvarno nije važno. Da, znaš, on je mogao pričati tamo šta god i on se sad suočava sa tim. To bi što je pitanje. Ono, prosipo, znaš, on, neku svoju pamet, sebe izložio, iznio se pred ljude, za šta? Tu više nije pitanje šta je rekao, nego kako je rekao. E, znaš, dolazimo, da, da, da. Pa je, sad tu ulazimo u područje književnosti. Jeste. Znaš, da li je pitanje ono o čemu pričamo ili kako pričamo? Ja se bojim da je kako pričamo uvijek situacija, jel? Zato što mi... Zato što o kojoj mi trebamo govoriti. Zato što mi nikada nećemo reći nešto novo, što nikada ranije nije rečeno. Ja ti, gledaj, ja sam veliki protivnik originalnosti, jer ja mislim da originalna ne može biti. Jedinu stvar koju možeš biti autentičan. Znaš šta, stajat iza toga, znači, šta god da si rekao, pa makar to ponavljao ti Prustove riječi ili Ničeove ili šta god. Čije god, da. Znaš, ali ako to iz tvojih usta iziđe kod tvoja istina. Tako je. Ti si autentičan čovjek. A originalna ne može biti nikad. Zato jer je već prije nas je rečeno i napisano i znaš. Ja imam drugu vrstu problema s originalnošću, što je vrlo često glupa. Aj, molim te, ispričaj. A to ti kažem, vrlo često je glupa. Znaš, nešto što, ako smisliš nešto originalno... Hvala, hvala. Izvoli, molim te. Da, da. Smisliš nešto originalno, to ne mora nužno da bude niti dobro, niti korisno, niti pametno. Znaš, originalno u tom kontekstu nema nikakvu vrednost. Ma ja, sad ti kao foliraš nekoga da si ti izmislio nešto na svijetu. Ko je izmislio? Život. Kao tako. Znaš, mislim, ljudi pričaju gluposti, ono, to je... A budi autentičnost je stajanje iza stvari. Znaš, nije, mi svi samo grickamo nasljeđe. Znaš, ja kad pišem, ja svaki dan svjestan, ono, svaka moja pjesma je naslonjena na nečiju tuđu. Znaš, ona izvire iz potrebe za pjevanje. Ne zato što sam je ja izmislio. Nego to je pjesma nekoga, ja samo nastavljam pjesme. Ja ne pišem nove. Da, to se meni dopalo, recimo, jedan od bendova koji mnogo volim, ovaj, koji ne postoji više, Oasis. Znaš, Oasis sam, ono, Oasis sam ono obožavao. Znaš kako moj novi roman onaj počinje? Kako? E, čekaj, imaš novi roman? Da, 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 ali to će, iziće na jesen. Znaš, ali... Kako se zove? Citat koji otvara roman. Koji? Sa govori onaj mlađi od braće Gallagher. A? Govori, pa da, jesam, napravio sam sranje, a to ne znači da mi je trebalo razbiti gitaru o glavu. To ti otvara roman. Da, da, da. U vezi s ovime što si malo pre pomenuo,
ovaj, da se sve tvoje pesme nastavljaju na tuđe pesme. Jedan od poslednjih albuma, mislim da je čak možda i poslednji, nisam siguran, grupa Oasis se zove Standing on the Shoulders of Giants. Pa tako je. Znaš, to je to. Ništa ne nastaje ni iz čega. Ne postoji kreacija ex nihilo. Dobro, jesi ti kad slušao njihov intervju? Jesam, kako ne. I sad a dobro, govori, to su bahati intervjui. Ali mene je to carski, znaš. Umetnost. Ali jebote, ono, više se ljudi ne ponašaju tako. Mm. Ti nema danas toga. Imaš rock zvijezde koje ti pričaju isto ko Joe Biden ili Putin. Tako je, da, da, da. Znaš, ono, prije kad ti Gallagher dođe, ono, znaš, kao, šta rockstar, je? Da, ono, jebi ga, znaš, žute cvike, znaš, da, to da, je da, to. Da. Hunter Thompson. Da, da, da. Hunter S. Tomaš. E, to, to, to. Iz Mostara, mostarski da, Hunter Thompson. Da, da. I ona, znaš, ti nemaš tu vrstu bahatosti više. Nema. Nema, a to je, znaš, ono, ljudi su izgubili osjećaj za rock and roll. Ja govorim, znaš, meni često jebi ga, mislim, peh je to reći, ali Hrvat sam, a me često prozivaju komunistom. Koji deo toga je peh? Jedno i drugo, da se razumijem. Okay. Da se razumijem. Ali ti sad dolaziš u situaciju. Da. Sačekaj, ono, pogledaj Gallaghere, pogledaj, znaš, tako se treba ponašati, ne, ono, to je hrabrost. Mm. To je hrabrost. A ne da ti sebe proglasiš nečim. Da, da, da. Znaš, da, kao, i onda samo delegiraš na višu instancu da, da. Svoje. To jest, da živiš filozofiju koju propovedaš. Da, da, da. Pa to, stani, brate, iza toga. Ja, možete i stajati iza toga. Mm. Kao, pa ne možemo, pijani smo. Da, da, ali pa kao, možemo da legnemo iza da, toga. Da, da, eventualno, eventualno da. Ili da sednemo, na primjer. Ali pazi, to jeste, tu se vraćamo opet na ono što sam malo propomenuo, to je pitanje identiteta, posebno identiteta na ovim prostorima. Znaš, jer identitet je meni veoma zanimljiv. Znaš, ne možeš ga izuditi iz krvi i utvrditi. Znaš, nije fizička stvar. E, dobro, stvar. Sad bi ja te, mogli ja tebe početi intervjuirati. Hajde, slobodno. Pošto, razumiješ, jebi ga, znaš, tebi je jasno. Pogledaj na boju kože i sve. Da. Ti znaš da si ovde panda. Da, znam. Znaš, ono, i tebi je to jasno. E, aj sad ti meni pričaj kako ti osjećaš. Ah, to je duga i komplikovana priča. Vrlo, znaš, znaš, lako ću ja kao bijeli heteroseksualni Jugosloven ili Hrvat ili, znaš, ono, me, ono, znaš, kao ovo je moj svijet. Navodno. E, pitanje, navodno, tu dolazim, navodno, tu, e. Navodno, tu dolazimo do one tačke, dakle, kad sam rekao prostor i vreme. Prostor da, ali pitanje je da li je trenutak. Znaš, možda je tvoj duh deo trenutka nekog vremena kojeg više nema. Ili koje će možda biti. Ali je nužnost trenutka u kojem se nalaziš sada. I onda ti sve što možeš jeste svoju slobodu da izraziš unutar okvira te nužnosti. Nužnost i sloboda idu ruku pod ruku. Hoćeš, naravno, ono što naši narodi nikad nisu da shvatili, sukob, da znaš. Sa slobodom dolazi odgovornost. To, tako? Je, to je druga stvar, da, to je druga stvar. Jeste, znaš, apsolutna sloboda podrazumeva apsolutnu odgovornost i to je ono sa čime ljudi u velikoj meri imaju problem. Da, ali to su nam prodali kapitalisti, ali, znaš, to ne biva, znaš, ali, ba da, ali, znaš šta je super? Super je da nas, znači. Dvojica, možemo da živimo od toga što pričamo. To je najvažnije. Pa ne, ono, ja pričam, ti pišeš. Pa, e, ali, znaš, ono, to je stvarno banje. Da, jeste, istina. To je privilegija. Sad tu dolazimo pitanja šta je privilegija. Znaš, ko nas je stavio u taj svijet? Ko je, znaš, tebe doveo u određenu situaciju? Znaš? Mm. Pitanje. Ja znam da je svima nama nelagodno. Svaki dan. Ali, šta, ali svima, pazi. Znaš, ono, ali situacija... svi smo anksiozni, svi smo ono, sve u redu. Ali, da, ali ko je napravio svijet u kojem smo svi anksiozni? Svi smo ga napravili, čini mi se. Pa bojim se i ja da jesmo. Znaš, zato što stvarno ne mislim da postoji neka tendencioznost u tome da postoji neka velika eminencija siva koja stoji iza i vuče konce. Ne. Samo mislim da su ga naše unutrašnje osobine kreirale. Mi kolektivno kao društvo, gramzivost naša, potreba ali, za... Sad si rekao kolektivno. Da. Sad se vrati nazad i sjeti se jedne stvari. Prvo, ja ima jedna fotografija koju ja, ono, svako malo pokazujem ljudima. A to je fotografija Margaret Thatcher na Titovoj sahrani.
Dobro. Znači, njezin pogled... Šta će Margaret Thatcher na titulu? Njezin pogled doslovno govori sad ste najebali. Čekaj, sam moram da potražim. Sad ste najebali. Ima na znači, njezin nalazi, pogled, da, da, evo, naći. Sad da ukucam. Njezin pogled, da, govori sad ste najebali. Margaret Thatcher na titulovoj sahrani. Na titulovoj sahrani. Ajde, ima. Konačno je umro onaj koga se ona plašila. Samo sekundu, imamo images. Mislim, ova jedina koja mi izlazi, ne ta. Pa je... Ne, moraš to tu scrollat malo više. Ono, znaš, nije... Između ostalog, upali, ima video te sahrane. Da, toga, nažalost. Da. Onaj... Znaš, i ti... Jebote, ne, znaš, nečiji pogled govori budućnost ljudi. Mm. Znaš, pritom je to žena sa onduliranom trajnom i, znaš, u nekom, ono, sakovu i ne znam nija čemu. Blizer. Sve u redu. Da, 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 da. Ima ono outfite ko, da, ko Hillary Clinton, ono, znaš, to je taj stil, ono. Da, pazi, ovaj, ali što hoću da kažem, identiteti na ovim prostorima, ne samo identiteti uopšte, ali na ovim prostorima posebno, zbog čega i na engleskom postoji izraz balkanizacija, znaš, koja govori o prirodi ono odnosa koji je u permanentnom stanju sukoba. Dakle, ali ti misliš da su oni u pravu ili mi? Ma ne mislim da je iko tu u pravu. Ne mislim da postoji neko tu u pravu. I da li uopće imaš pravo da uzimaš pravo? O tome se radi. Ne. Znaš, kad sad ulazim u te ne, stvari. Ja nemam, znaš, ne, ja nemam da li... s time nikakav problem, ali hoću da kažem ne. Da u vezi s identitetom. Znači, nije fizička stvar. Ne mogu da izvadim krv ono iz tvoje vene i da utvrdim tvoj identitet, znaš, tvoju pripadnost. A s druge strane, paradoksalno tome, identitet je opet nužan. Znaš, mora da postoji. Bez njega ne postoji. Znaš, identitet je nekako artificijalna kategorija, veštačka kategorija koja je nužna. A onda u stanju kompleksnosti odnosa koje imamo ovde, to pitanje identiteta je jako teško raščivijati. A i svaki identitet nužno, kada zoomiraš u njega, shvatiš da zapravo granice nisu jasne i da ima tu jako puno oprečnih kategorija koje su direktno u sukobu. Mogu li te ja banalizirati jednu stvar? Znači, moja žena, čašiska banalizacija. Moja žena kaže, sačekaj, ti ćeš ići kod Galeba. Ja reku, pa evo, dogovorili smo se, reku, Dragan ga je zovno, pa pošto igra prestala, znaš, u Beogradu i to, i govori, Maja, pa taj emisija će treba 6 sati. Kaže, i ti on volite pričat, kaže, to će ići u vražiju mater. Nek ide, nek ide. Mislim da ljudi to vole. Ali oni to gledaju. Jeste. Ona je 94. godišta. Eto ti. Znaš, djeca to gledaju, znaš, ono, vide, znaš, i super je. Znači, ti i ja sad sjedimo ovde i pitamo se ko smo. Tako je. Razumiješ? To je to. Ali ja to pitanje postavljam sebi od uvek. Da, imam ono, znači, ja sad, naravno, kao i svak drugi, imam psihijatricu i sad, ali... Ja isto. Ali, kad meni, znači, Ira, stvarno, carica najveća, kaže meni, šta je, imaš krizu identiteta, kaže, ima Mija. No, i ti nemaš, znaš, ono tu i jebi ga, znaš, kad ti neko kaže, pa jebi ga i ja sam u istoj situaciji. Mm. Znaš, i ono, i to je stvar, znaš, daj da smo, znaš, to je ekonomija i sve je da smo u istoj situaciji. Mm. Znaš, da radimo na istoj stvari, da zamišljamo iste stvari, da vidimo iste stvari, da... Ali vidiš, znaš, tu nastaje problem, zato što živimo u trenutku kada ljudi više ne vide iste stvari. Odnosno, vide, prikažeš im istu stvar, ali interpretacija njihova te iste stvari je sasvim drugačija. Ti sad imaš situaciju u kojoj ćeš sedeti za porodičnim ručkom, božićnim, na, ne znam, na iftaru, šta god, nije bitno. Sedet ćete zajedno, klopat ćete i ti se sa svojim članovima porodice nećeš razumeti uopšte. Kao da živite dva potpuno različita filma. Pa jebi ga, živiš. Jeste. Znaš, ja se ispričavam što psujem, ali... Pa nema samo slobodno, je... ovde je dozvoljeno. To je tako, te, znaš, ono, i svaki dan, i naredna nedelja će biti takva, i... Mm.
Znaš, ja ne volim nedeljom izlaziti iz kuće. Ozbiljno. Znaš, i sad, ko mene neko ne volim, naprosto ne volim. Mm. Petkom i nedeljom ja ne izlazim iz kuće. Što petkom? Zato što sam napola musliman. A, pa onda, znaš, imaš sve te dane. Šta, si, jednako, šta, šta ono, si sve napola? Sve sam napola. Sve. Znaš, i sad, mi se suočavamo i danas moramo razgovarati o tome, znaš, mi kad spomenemo riječ Jugoslavije, okay, kad mi spomenemo taj entitet koji mi delegiramo odgovornost, i ti kad vidiš tih tvojih pet perspektiva u pogledu na to, i ti vidiš da zapravo je svako to drugačije vidio situaciju. Tako je. E sad, je li to bio interes? Šta god da je bilo, ali svaki na drugi način to vidi. Ali ono što je meni fascinantno, što se negde zaboravlja kad govorimo o tim stvarima, jeste što sve te perspektive koje imamo i svi ti pogledi, pozitivni ili negativni, nije važno šta su, i ti životi koji se žive, su na infrastrukturi koju je zgradila ta Jugoslavija. Znaš? Šta god bilo, imam ja jednog prijatelja koji je, pazi, i sad o me govori, a sad ja ga zajebavam, znaš, pošto on državotvorni Hrvat. Znaš. Šta to znači? Šta god znači. Šta god značilo, okay, ali pazi, okay, kad neko kaže za sebe ja sam državotvorni Hrvat, to je već problematično. Znaš, ja bih apsolutno ne znam, ne razumijem šta to znači. Dobro. I sad mi, ono, ne znam, pravimo neke predstave, okay, znaš, nešto igramo, i ja sam sjedim sa strane razvaljen ko tena, znači veze ne bih govorim, reko, pa ti ne vidiš da ti mi u kući Jugoslaviju pravimo. A on govori, kaže, samo je važno je ko je pravi. A, da, važno je ko je pravi. Da. Važno je ko je pravi. A on će je praviti. Znači, takvi ljudi treba da pravi. Ako mene pitaš. Zato što su to kao ljudi koji su, probude se odgovorni. A na to misliš? Pa da, okay, pa znaš, okay, on je odgovoran i, znaš, ja nisam. Da, znaš, da. Jesam i nisam. Da. Znaš, ja imam svoje ono mogućnosti i nemogućnosti. Mm-hmm. A tako je, ko je pravi je važno, a ne šta se pravi. Pa da, ali tu onda dolazimo samo do jednog... Ako ti nije teško. Molim te, kako bi mi bilo teško, Bože moj. A tu dolazimo do vrlo jednostavne stvari, a to je sad, znaš, ta odgovornost. Meni je to malo problematična kategorija ukoliko je ako ćeš leda. To je malo problematična kategorija ukoliko... Sad ne smijemo pušiti ovdje. Ovdje je postala Evropska unija. Pa ne, ali ovdje niko od nas ne puši. U stvari Marko puši. Ali, znaš, uvuče se... A i ti si Marko. Da, imamo dva Marka ovdje. Juče smo otišli, Marcello i ja, kod moje tetke, koju se sin zove Marko. Znaš, sad tetka, ono, donesi ručak i sa tri Marka za stolom. Znaš, da, to je već... Ono, previše. Da, to je već da, vrlo zanimljiva situacija. Da. Kad kaže, Marko, dakle... Koga je točno zvali? Da. Od nas svih. Znaš, jer nije dovoljno biti samo odgovoran. Znam brojne odgovorne ljude koji osim te odgovornosti ništa drugo u sebi nemaju, zbog čega bi ih im dao da budu odgovorni za nešto. Od morala, etike, duh omekšan kulturom, razumevanja, otvorenosti, znači brojnost. Sad smo nadošli na ono, zapravo, znaš, i ta mekoća, i taj, znaš, ono, koliko sam ja sposoban da ustupam vlastitog suvereniteta, a mislim, znaš, drugima. A mislim, iskreno, što, kako ja to godine odmiču, da je zapravo oslobađanje toga i davanje drugima tog suvereniteta zapravo prava sloboda. Jedina i moguća i postojeća. Ja se slažem sa tim. I onaj... I priroda je sve divno izmislila. Mislim, izmislila. Priroda nije ništa izmislila. Priroda je... Pa je... Priroda. Priroda, pa je, priroda. Pa je priroda. Ti sad gledaj, ono, sad kad bi gledaš ljudski život ovako sa strane, stariš. Tako je. I samo ti se krenu ukidat oko tebe, znači,
prestati prostor biti važan, prestati ovo, prestati ono. Ti na koncu, znaš, ti ne umireš u mukama. Ti zapravo umireš zato što je tvoj svijet nesto. Tako je. Bravo. Što si ga predao nekom drugom. Znaš, ne, ali zato jer oko tebe više nema ljudi koji, znaš, baš zna sam... i znaš, i samo ustupaš i samo se sklanjaš i to je to. Apsolutno. I na koncu se skloniš. Tako je. Ti posljednji nestaješ. I skloniš. Tako je. I ja baš sam skoro, ne znam, nema mjesec dana, mjesec i po, razgovarao sa prijateljicom i pričali smo nešto povodom smrti nekih, neko poznati je umro, znaš, lupiću sada, neko ono ala... Umro je Dževa Karahasan neki dan, da se razumijemo. Ono ala David Bowie lupiću, znaš, nije ni važno. Tako neka velika znamenita ličnost je preminula i onda smo se mi dopisivali jer smo oboje fanovi bili i onda ja kažem, ali kad razmisliš malo, znaš, dođeš u kraj u kom si odrastao. Odjednom nisu iste kuće, srušene su kuće, neke zgrade su podignute, ulica ne izgleda više, nisu one lampe, moderne su neke, automobili su novi, sve se promijenilo, pejzaž se promijenio, nije to taj krajolik s kojim sam ja odrastao, koji je utkan u moj identitet. Naš muzičari sa kojima sam odrastao stare i umiru, filmske legende sa kojima sam odrastao stare i umiru, kulturološke tačke identiteta koje su utkane u mene, umiru, prestaju da budu relevantne, neke druge su koje ja ne razumem. I zapravo shvatiš da je ceo život proces umiranja u kojem sve to oko tebe se menja i umire i odlazi, a ako ostariš dovoljno, umreće i svi ljudi koje si fizički poznavao. Znaš, bukvalno smrt... Prije jedno 5 godina u Ljubljani, pazi, u svom rodnom gradu. Znaš, sad sjedim... Gde u Ljubljani? Koji deo Ljubljane? Sjedimo u centru, tamo kod... A ne, koji je tvoj rodni deo Ljubljane? Kod Eljevo. Okej. Okay. I sad, sjedimo mi tu, moja žena prvi put u Ljubljani, nikad nije bila prije, i počeli se Slovenci, kreću ovaj klasični jugoslovenski urbani fašizam. Šta to znači? A to zna kao ko je Ljubljančan i ko je seljak. A, to. Ispostavi se na kraju da od nas 30 sam se i samo ja rodio u Ljubljani. Opa. Pa ti vidi, kva do gaja stari. Znaš, i onda ja kao, šta je seljaci? Ko je rođeni Ljubljančani, ko je rođeni Beograđanin? Znaš, ko je, šta je? Ti nemaš, ajde ti otiđi, imaš ti u Parizu Koljenovića, ko ovde. Možda ih ima. Možda. A ti nikad ih neš upoznat. Da. Zvani, nikad i ne, mi se stalno kao je, te ja sam odavde, znaš kao, ja, ne, nisam ja, znaš to, što se ja kunijem djedovim antifašizmom, šta? Ti moraš da stvoriš svoj antifašizam. Znaš, ne može, ono... Moraš da stvoriš svoj antifašizam. Da. Ne možeš... Ne, stalno, pa to ti hoću reći, živiš ono... na veresiju činova tako, drugih ljudi. Ono. Ali jebi ga, tako se ispostavi na kraju. Da. Zanimljivo je način na koji se gradi ponos na dela u kojima nismo učestvovali. Znaš, možemo da štitimo nasleđe pojedinih dela, ono što su svojim delima izgradili, i to jeste druga stvar. Ali, kao, znaš, ali ti ne radeći ništa u svom životu, pronalaziš samo vrednosti u nečemu što je neko drugi uradio, znaš, bez obzira na svoju prirodu veze pa s time. Pa to ti hoću reći, znaš, kao isto što ste rekao za poeziju moju, znači, ja grickam nasljeđe drugih ljudi. Znači, nema tu, znaš, ono, da li mi živimo naše živote ili mi zapravo pokušavamo da održimo živote oni koji su otišli od nas. Oni koji su nam ustupili suverenitet. Da. Ali, znaš, ali... i ti ćeš, i ja, i bez obzira, mi ćemo zauvijek se truditi da održimo spomen na... Znaš, mi ne tražimo spomen na sebe samog, ali tražimo na spomen nekoga koja je nama prethodi. Spomen na ono što nas čuva u životu. Da, da. Spomen na ono što nama daje vrednost našim životima.
i našim viđenjima stvari i načina koji mi stojimo na nečegu, naša tačka posmatranja. Opet dolazimo do perspektive. Tako je, naša tačka posmatranja. Jer onog trenutka kada naša tačka posmatranja izgubi vrednost, mi prestajemo da postojimo. To je ono. E sada, ovo je jedna zabavna tema o kojoj ja obsesivno razmišljam svakoga dana, a vidim da nisi ni ti daleko, pa me zanima koliko često razmišljaš o smrti? Pa mislim, svaki dan kad se probudi živ, znaš, to ti je jedna strana istog novčića. Da. Misliš... Samo sam ja sad sa ove strane, a sutra ću biti sa druge, znaš. Ja, nemam pojma, znaš, kao jebi ga, ono, ušli smo u neke godine, umiru nam roditelji, znaš, ono, ekipe više nema, pogotovo jer nije se baš živilo zdravo, kako dakle. Ti rekao, pa... Mnogi su bolesni, skoro niko nema više sve svoje da, zube. Da, pa većina je samoubojica i, znaš, ono, ali... Da. Autodestrukcija. Znaš, i onda, nije to samo autodestrukcija, znaš, ono kao, ali razmišljaš o tome, opet neki dan smo pričali, erotika smrti, znaš, to je nešto, znaš, kako se moj roman zove, nemoj me buditi. Da, nemoj me ubiti. Nemoj me buditi. Sečka, mislim, čovjek koji ne želi da se probudi, pa šta je to? Da. Šta to znači? To znači da čovjek hoće da bude mrtav, ali tako? Da. Kaže, to što smo živi, to što nismo mrtvi ne znači da smo živi. Znaš, ti, ali svaki dan se treba ustati, znaš, treba se namirisati. Da, ba to je, zato što život bit nije... Bit fin, bit pristojan, bit ono... Zato jer ti si živ samo dok ti drugi potvrđuju da si živ. Znaš, to ima, Sene Kierkegaard, mislim, najveći filozof ikad, ako mene pitaš, mnogo ljudi, mi samo postojimo isključivo u odnosu. Znaš, mi izvan odnosa ne postojimo. Znaš, dok tebi ne dođe neko i ne kaže, Galebe, ti postojiš, ti ne postojiš. Isto ko nije. Da. Svako jutro mora neko da im potvrdi moje postojanje, odnosno vlastitim postojanjem potvrđuje moje. To sam htio reći. Pitanje je pitanje je ko je to unutar tebe ko potvrđuje vlastito postojanje. Nadam se da je pametno bilo, mislim. Ne znam, ali razmišljam. I televizično. Televizično, da. da. Može kao da se napravi mim. Pitanje je, za mene, recimo kad posmatram tu smrt, pričali smo o tome, ali ne bih je nazvao smrću, ne, jer nekako određuješ nešto što je neodredivo, ali bih opisao prostor pre i nakon života. Znači, kao tvoj život, koliki god daje, koliko god da traje, je na pravo... Sa čim si mi spomenuo život, ja sam radostan. Da. Ali ozbiljno ti govori. Znaš, ali stvarno osjećam, znaš, ja sad ovdje osjećam stvarno radost. Što smo živi. Da. Znaš, zato što ono, pa mislim, i koji vam je đavo, mislim, zašto se ne probudite svako jutro sretni što ste živi? Kamo sreće da je to tako jednostavno, znaš. Kamo sreće da to tako... Pa dobro, ako pogledaš galaksiju, ako pogledaš ovo ono... Jeste, to je opet ta perspektiva. To je kao onaj tekst, čak i knjigu celu napisao na tu temu, Carl Sagan, Pale Blue Dot, jel te? Na, koji ti daje perspektivu zapravo života, znaš, ali kada taj život zoomiraš do trenutka kad dostiš njegovu teksturu, znaš, onda se stvari komplikuju značajno. I vrlo često, što nas je antička drama naučila, postoje nužnosti koje ne možeš da utičeš i koje ne možeš da promeniš. Zato jesu nužnosti, zato što su nepromenjive kategorije i one predstavljaju obruč unutar koga postoji tvoj život. Ali ima u jeziku jedna stvar, znaš, ako pređeš iz moranja u trebanje, već si napravio veliki korak. Zavisi. Ali ako pređeš iz moranja u željenje, onda si tek živ. Da. Znaš, ne moram, nego želim.
Mm-hmm. Znači, kad se probudiš ujutru, ne mora, nego želim. Hoću. Da. Znaš, to je, to su te stvari. Zato je meni važno da svaki dan uradim nešto što u meni izaziva ogromnu nelagodnost, nešto što ne želim da radim. Ali, to si mi pričao neki dan. Da, ono, ali da je radim kao da volim da je radim. Da. Jer onda je ona izbor. A s druge strane, baždarite, nekako te postavlja, izmeštate i terate stalno da, znaš, svako jutro moram iznova da se teram na to. Znaš, moram da, ono, ustajem rano, moram da se nateram da ustanem, znaš, moram da uradim ovo, moram da se nateram to da uradim, moram da idem na, ne znam, trening ili nešto, moram da se nateram, ja ne volim to da radim, ja uopšte ne volim to da radim, ništa od svega toga ne volim da radim, ti uživam u tome. Moj život se sveo na sljedeću stvar, pazi, znači ti sad, nemam pojma, kad pogledaš moju bibliografiju, znači ima više knjiga nego pokojni Miroslav Krleža, da prostiš, što sam se stavio isto u rečenicu čovjeku. Ja većinu vremena provodim, znači napišem knjigu i onda idem i pričam o toj knjizi. Pa što sam je pisao i kako? Da. Razumiješ? To je Andrić govorio u svoj... Što sam je kako pisao, bogati dragog, ono, pomogao sam i pričati. Znači, je... Ali zapisana riječ sveta. Jeste. Jer jezik teži tišini. Znači, jezik je savršenstvo tišine. Ja kad uspijem napisati rečenicu koja će biti tišina, ja ću tek tad sebi reći da sam ja postao majstor književnosti. Mm. To, to je Beckett imao onaj scenario, pa, prazan samo naslov. Znaš, to je, ali jeste, znaš, sada... Njegu teške boje, ali... Mislim, da, da, to, da, ali, da, ali, ali, znaš, razmišljam, isto je tako imao i... kako se zove ona njegova drama? Krapova posljednja traka. Crap's Last Tape. Koja je vrlo fascinantna, što ti kada čitaš dramu, zapravo imaš... Ali u suštini, u pitanju čovjek, mislim da je beše čovjek koji svake godine snima, za svoj rođendan, snima na diktafon kakav je bio prošla godina i onda komentariše sebe. Ili na svakih ne znam koliko godina. I ovo, ili na svakih, da, ili to, na svakih ne znam 10 godina, na primjer, snima kakav je bio. Ili tako nešto, ne mogu setim. I onda zapravo, i onda je predstava u suštini kako on, kao star čovek, sluša snimak sebe kad je imao, ne znam, 40 godina, kako komentariše sebe od 20 godina, znaš. I ti zapravo imaš 3 potpuno različite lika, jer u 3 životna stadijuma, to su 3 različita čoveka, ovaj, ali na sceni se zapravo ne dešava ništa. Jer imaš samo jedan spotlight koji je na magnetofonsku traku ide, na diktafon, gde stari čovjek pušta play i šeta oko diktafona i sluša. Znaš, i onda on sluša sebe sa 40, kako komentariše sebe kad ima 23 i svi svetovi se dešavaju, ali na sceni se ne dešava ništa. Što je meni fascinantno. To je isto, to je ta umetnost. Šta si radio juče? Bio je film, su pustili Poem for Bobby Long, ili kako se zove. Mm-hmm. Gde? Bio je film na televiziji. Okay. Sad, i sad dođeš ti tu i gledaš i sad neki tip koji je kao pjesnik neki, John Travolta ga glumi, naravno. John Tra je, brate, tu. I onaj, i objašnjava svojoj kćerki kako je njemu bilo. Znaš, i sad i gleda je sa strane, znaš, i sad ti ne znaš je li on duh? Jer se to stvarno događa, znaš, stvarno, dobro je to napravio, znaš, da li ga se ona sjeća, da li to njezino sjećanje ili je njegovo, znaš. Ali, znaš. Kao Ivan, Ivan Karamazov. Otprilike, otprilike, ali dođi, pitaj me, kako si, šta ima, gdje si, šta radiš, gdje si pošao. Da, ali... znaš, to su neke stvari koje, znaš, ali užasno dirljivo, znaš, na neki način, znaš, da ti ne vidiš gde se počela dva života pretapati u jedan. E, to je ono montenjevsko. E, da, da. Ne znam gde ja prestajem, gde ti počinješ. I to ti je tako. Ali onda se vraćamo na sam početak razgovora. Kad otvoriš oči ujutru i kažeš nekome volim te. Znaš, može se tumačiti. Kreće pasivna agresija. Ne, ali ako postoji taj nivo zajedništva,
Znaš, ako postoji taj nivo rastakanja individualnog ja u mi, znaš, jer na neki način, posmatrajući obode ljudskog života, jel te, rođenje i smrt kao granice, ono pre toga i ono nakon toga je, dobro, šta, je ista stvar. Šta smo mi kao ljudi u takozvanoj civilizaciji proizveli? Mi smo rođenje doveli pod bolest. Jer čim se mi rađamo u bolnicama, to znači da je rođenje bolest. Da. Znaš, pa sačka nije. Pa te, znaš, ono, napravili smo projekte od svega što ne treba da bude ali projekt. Ali ne zovu se, ne zovu se bolnice, nego porodilišta. Dobro, dobro, ali, znaš, bijele kute, ovo, ono, crveni krstovi. Forma je ista, forma je ista. Da se razumijemo. Znaš, ti si, znači, napravili smo čuš od najbolje stvari na svijetu bolest. Čuš Pelinkovca. Hoću, ali ajde, tim si pa, ako znaš, otvori čep. Kako ne bi znao, vidi kakav sam profesionalac u otvaranju čepova. Tako, tako, konobar. Kako neko se nekad u Mostaru govorilo, sam tako, sam tako, dečko iz Sarajeva. Posla, okej. Okay. Tako, tako, dečko iz Sarajeva. Slušam. Znaš, imamo da i kao jebote i čemu to? Na, od mog rođenja ste bolest napravili. Mm, pa da, znaš šta, ali smrt... Znaš, to, to trče neke žene okolo, te topla voda, te tamte, te vamte, te neke cijevi, te, znaš, stano je, pa jeboga Bog, ono, ja se ispričavam, što sam upsao Boga, ali ona, znaš, ćeš to prestati, Boga? Što ti misli? Ne znam, ovaj, što sam stariji, sve mi je teže da predvidim i da se uopšte usudim da pokušam da predvidim budućnost, a čini mi se da je i sa ovim nenormalnim tehnološkim razvojem, ne ću reći nenormalnim, ali nestandardnim u odnosu na to kako smo do sada civilizacijski živjeli, ovaj, i zaista nemoguće predvideti. Zato što ono što se nekada smatralo generacijskom promenom, ili ne znam s kime sam razgovarao, da li ovde na nekom snimanju ili s tobom, ili ne znam s kime, već kao kad kažu stoljetna promena. Znaš, kao, ne, naš, recimo, bilo je nekada... Stoljetna promena, to ne, ja promena, nisam izgovorio. Ne, ne, sto, ali kao nešto, recimo, bilo je, ja, bio je izvor kao tipa kao stoljetni pronalazak ili tako nešto. Znaš, pa sad ovo, jeste ikad bio u prirodi? Pa. E, pazi, sad priroda... Retorsko pitanje. A pazi, ali gledaj, sad, šta smo još izmislili? Znaš šta je priroda? Priroda je dođe medvjed i pojedete. Okej. Okay. A civilizacija je tamo gde ljudi jedu ljude. Mm. A divljina je tamo gde se događa to. Pa to. Civilizacija je tamo gde smo mi na vrhu lanca ishrane. Da, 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 navodno. Znaš, ono, kao svi volimo živjeti na visokim spratovima jer smo onda iznad drugih. Da. Znaš, ono, kao tamo je zrak rijeđi, znaš, bolje diše. Moli. Manje smoga. Da, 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 sve to. Da, da. Ti, znaš, ono, odeš i kao sabiriš od medvjeda i šta napraviš? Pa? Kao pobjegao od medvjeda, ono, znaš, civilizacija je... Ako ništa, barem si fit. Jedni druge jedemo, ono, znaš, koja mi je džavo je. Ako ništa, barem si fit. O, dobro, teško gledaj. Je ugojiti se u prirodi. Znaš, to je... Ali ja volim prošetat, znaš, ono, ja bodem svako malo, onaj... Jesi bio na šetnji u petak? Ne. Ne, nisam, zato što bi se svašta pričalo posle toga. Ono, kao, aha, evo i došli su sa strane, znaš, ovo, ono, s koje god strane, gledaj. Sad je to pitanje. Ja sam usto ovakav, a meni na... Ali ja ne volim to, znaš, da. Ja, ono, ne volim da me se poziva za nešto zašto ja nisam kriv. Što ja, znaš, kad napravim štetu, jebi ga, sjedim i odgovaram, znaš, a... Izvolite vi, napravite vašu štetu, pa pričamo. Da, ali je vrlo zanimljiv trenutak boraviti sada u Beogradu. Znaš, zanimljiv, slušaj mene, zanimljiv, pogrešan izbor reči. Ali je trenutak vrlo specifičan. Znaš, svašta nešto ovaj, smo ono, preživjeli i doživjeli i nekako čini mi se da kao u ekspres loncu na neki način znaš, počinje da kulja energija ta na površinu ovaj, i čini mi se da
se kreira nekakav talas moguće promene. Znaš, kao da prvi put zaista, posle mnogo godina, možemo da, znaš, ono, promenimo stvari, ali... Kume, znaš šta je? Lako je postati prvak, ali i ostati prvak je zajebano. Nije ni lako postati, da se razumemo, ali je mnogo zajebanije ostati. Ali ostati je puno zajebanije, znaš, tako da dobro pazi šta želiš. Mm. Znaš, i to su ključne stvari. Dobro pazi šta hoćeš. Da. I, znaš, ja tako to vidim, ono, više puta. Šta ti je, ono, kad bi, ne bi ja da sudjelujem, jer... Da. I svog iskustva. Izgoren. Znam je biga. Znaš, ajte vi. Dovoljno. Kad nešte da me slušate, eto. Da. Znaš, to su te neke stvari, onaj, ali... Ne znam, ono... Znaš, ono, malo prije sam ti rekao... jezik teži tišini. Mm. Dogode se nekad na svijetu stvari kad treba da šutimo. Da. Znaš? Da, jeste. Kad treba da šutimo, kad treba da, znaš, odradimo na taj način neke, ono... Znaš, ono, pusti me proći, otprilike, to da. Je, znaš, to ste varijante. Ali u vezi sa pisanjem, kad si rekao malo pre da napišeš i onda ideš okolo i pričaš o tome što si napisao, Andrić je o tome govorio baš u svojim priči pričanjima, dakle njegov govor za dodelu Nobelove nagrade, je rekao da je zadatak pisca zapravo kada jednom napiše da o tom delu više ne govori. Ono će samo da govori. Šta je između korica nije njegovo više da komentariše. I meni se dopada taj pristup, iskreno. Ovaj, i čini mi se da je u velikoj meri savremeni trend doveo do toga da se briše granica između profesionalnog i privatnog. I da se desilo, došlo do toj vojerizacije. Da, ušli smo jedni drugima u privatni prostor. Skroz, znaš. I onda ako ti ne daješ to, ne možeš da pokupeš, jer niko ne želi da se investira isključivo u delo, bez konteksta. Ti čitao Andrić? Jesam, kako ne. Ajde, reci mi koja ti je najdraža scena iz njegovih knjiga. Ovako. Dakle, jedna je iz Mare milosnice. Jedna je iz Robinje kuće na osami. Ajde, prepričaj mi scenu. Okay. Prepričaj Robinja. Izvini što ti nema veze, kao naređujem, ali... Robinja kuće na osami, na primjer, vrlo kratka, imaju dve scene. Sam početak, kada teški talasi udaraju o stene Novaljske tvrđave. I na samom kraju... Kada neimenovana robinja izvrši samoubistvo u kavezu, odnosno tom kavezu koji su je Turci zarobili kada su je prodavali. Iz dva razloga. Iz dva razloga koji su zapravo jedan razlog. Zato što priča ti dolazi, znaš, priču su mu rekli talasi koji su udarali. Znači, znaš, imaš problematizaciju pripovedača. A onda način na koji se pripovedanje ne zaustavlja onog trenutka kada ona umre, znači mi smo u njenim mislima u trenutku umiranja, što je fizički nemoguće, a taj neodređeni čudni pripovedač takav dat sa samog početka nam to priča. Ja sam sa tebe sve ovo pitao da bi ti rekao nešto. Znaš, a znaš koja je meni omiljena scena? Koja? Anektirali Austrijanci BiH. I ima scena ona Drini Čupri, kad je sve prošlo, znači most je tamo, znači sve, i sjede one hođe ovako i gledaju, kaže, kakav je ovo svijet koji svaki dan popravlja nešto. Što odmah ne naprave kako treba. Evo, mi napravili most već 500 godina, tu jebote ono odnigac šarafe svaki dan. Napravite ga kako treba, pa će trajeći. Ti sad iz njihove perspektive, znaš, ono, kad uđeš, ono, u te glab, znaš, ono, pa stvarno zapitaš se zašto. Što ne napravimo stvari kako treba, da ne bismo morali... Zato što ne postoji interes. E. Zato što ti danas kad vidiš ovo privremenost, ovo, mi danas živimo privremenost. Znači, kapitalizam je jedna duga privremenost.
Ti vidiš to po arhitekturi. Kao i tranzicija. Ti vidiš po arhitekturi to. Staklo i gvožđe. Znači, mi praćkama možemo otprilike da srušimo pola grada. Gvožđe, ne, ali ni stakleni deo da. Pa. Znaš, ti vidiš da je to sve privremeno. Znaš, da ništa nije napravljeno da traje stotine godina. Znaš, a nekad se gradilo da traje stotine godina. I sad moramo iz tog doći, ali na, mislim, ne možemo, zato jer ekonomiju moramo održavati, znaš, moramo svaki dan... Pisati nove fakture. Tako je, tako je. Fiskalni fašizam. Kapiraš, mora. Znači, ako napraviš privremeno, onda ćeš morati da ga obnavljaš svaki... Takozvani fiskalni fašizam, to. Kako ga ja volim... To. Nazivam. I onda lepo pišeš fakture svakih nekoliko meseci i ista ekipa u džiru uzima pare. Pa ne, ali ono, šta, odjednom se ispostavi, znači šta god si započeo u životu, a ti isto radi sebe krenuo raditi. Pod pretpostavkom. Pod pretpostavkom. Da si završio u situaciji u kojoj si postao odgovoran za još milion ljudi. Kako? Točno, zašto? Znaš, nikad nisam htio biti, a sam, jebi ga, ispostavilo se. Dođe račun, plati ga. Da. Znaš, to je to. Je. E, vidiš, to je, znaš, ako uzmeš tu pretpostavku kao neko ko svojim radom postaje odgovoran za veliki broj ljudi, kako bi onda nazvao svoju delatnost? Jer ti svojim radom, vremenom, pa dobro, dolaziš do sve većeg gleda, broja ljudi. Gledaj, i ti ja se bavimo istim poslom. Nije ti to, znaš, to ti u PDK sve. Svi se mi istim poslom bavimo. Mi se zapravo bavimo delegiranjem odgovornosti. Da, da. Na neki način. Svi misle da je lako biti general. Pita generala kako je njemu. Da. Ali mu niko ne veruje. Znaš, kad kaže pita kako njega. Pita njega, brate, kako. Džabe, znaš, džabe, ne možeš da se postaviš u poziciju koju nisi nikada pre bio. Neki dan sjedim, ona je sa sestrom mojom, mogu tako je nazvat, ono, jer naš sestra mi je od najboljeg prijatelja, pa mi je sestra. I zovem konobara, Paša, i se pazi, sred Beograda, znaš konobara, ono ko te zove, Paša je. I pita me, kaže, a šta znači to Paša? Tako prate, pukovnik, general, nešto, Boga pita, neko djelatno vojno lice. Nema me tako zvat, molim te. Da. Nema me tako zvat, molim te. To, znaš, ipak je sve u jeziku na kraju. Znaš. Pa, znaš, završava se na tome. Znaš, da bismo nacrtali liniju, moramo prvo da je zamislimo. Da bismo je zamislili, moramo da je damo ime. Znaš, mi, ako nemamo imena za stvari, mi ne možemo stvoriti odnos prema tim stvarima, niti možemo da razumemo njihovu prirodu. I onda u zavisnosti toga šta imenujemo i kako imenujemo, zavisi to kakav ćemo odnos prema stvari. Sad dolazimo na ono, mislim da smo pričali o tome, ili sam pokušao da pričam, zato jer niko nije vjerovao. Ja sam nedavno žirirao neke dječje pjesme. Mm-hmm. Osnovoškolac. Kao, poslali meni, ja sad neki žiri tu. U Mostaru, Šantić, festival dječje pjesnika. A ja dođem Čika Goranu i predajem mu ovako rukopise. Govorim, ja se bojim da 80% ove djece treba psihoterapiju. I sad jebi ga, mi kako smo malo stariji, znaš, meni Čika Gorano govori, ma dobro, ajde, znaš, proći. Jebi ga, koji svi što govorimo. Kad se vratim nazad, kad sam ja imao 14 godina, 13, moj unutarnji svijet je bio puno siromašniji nego njihov. Ali moj jezik je bio sposoban da verbalizira stvari. Oni ne mogu da razluče dobro i zlo. Ne mogu, jednostavno zato što nema jezičku aparaturu da to napravi. Znaš, ono, naprosto, znaš, ja neću nikoga krivim, ja stalno govorim, niko nije napadnut, svi su žrtve.
Zato što nemaš jezičke aparature da izraziš vlastitu bol. Da. I ti kad je ne znaš izraziti verbalno, kako izražavaš? Kroz agresiju, ali tako? Kroz regresiju. A sad šta o toj regresiji bude? Šta god, evo. Da. Znaš. I ti vidiš, jebote, to je žalosno. Mm. A ti vidiš njima buja unutarnji svijet. Znači, to su emocije, to ono, u njima gori. Ali oni ne znaju kako da meni kažu šta gori u njima. Mm. Znaš, ne znaju mi reći. Da, to je, vidiš, fascinantno, zato što znam za slučajeve kod osoba koje imaju neku vrstu, recimo, intelektualne smetnje ili tako, znaš. Kod osoba koje imaju neku vrstu intelektualne smetnje, znaš, oni žive u svetu u kojem živimo i mi. I taj svet utiče na njih kao što utiče na nas. Na jednak način. Ali oni, nažalost, nužnošću svog života nemaju kapacitete da jasno artikulišu. Pa to ti govorim. Šta je to što im se dešava? Ti moraš verbalizirati to. Znači, ti ako dogod mi ne znaš reći volim te ili mrzim te, ti si ga najbolj. Ako mi ne preneseš tu pasivnu agresiju. Pa ne, pa znaš, moraš znati verbalizirati stvari. Da. Moraš znaš da imenuješ svoj problem. E, apsolutno. Jer ako ga ne imenuješ, da ćeš mu pogrešno ime, u najboljem slučaju pogrešno ime, onda će upravo... Oni ne razlučuju dobro i zlo. To ima ono Jungovo... moramo da osvestimo podsvesno, jer će upravljati našim životima i nazivaćemo ga sudbinom. Znaš, u suprotnom će upravljati našim životima i nazivaćemo ga sudbinom. To je, da. Ovaj, a osvešćivanje znači imenovanje. Jer bez toga nema osvešćivanja. Pa da, ali znači moraš znati jezik. Da, moraš vladati jezikom. Jezik mora pa, da bude naravno, tvoj alat. Moraš znati verbalizira stvari. Mora bude tvoj alat, da. Ne tvoja muka. Da. Ali... I sad, znaš, tu je ono, to je ono gde pesnici dolaze do izražaja, jer to je... Da, inače, jako dolaze do izražaja. Pa da li, pesništvo je kruna jezika, znaš, jezičke upotrebe, odnosno upotrebe jezika. To je kruna, znaš, kreiranje snaga... Vidiš, ja mislim da je banaliziranje zapravo najveći vrhunac poezije. Ozmijem se govoriti. Kad kažeš tako... Ali slušam, molim te, obrazloži. Ispričam se što ste prekinuo. Ne, slobodno, razumiješ samo napred. Razumem, ali hoću da mi pojasniš. Zato što, znači, ajde da govorimo najprostije ono što jeste. Znaš, ono, to... Sad, ovo će zvuče grozno. Kad se zaključavaš? Kad ideš na WC, kad se kupaš, kad ovo, kad ono, tako? Tad se zaključavaš od drugih. Pa, razvalite sva vrata. Znaš, ono, i ovako je sve otišlo do vraga. Ono, znaš, sva vrata razvalite, nema nikakve potrebe da se sakrijemo. Znaš, ja ti tako vidim stvari. Ja znam kao, znaš, ne možemo hodati po svijetu goli. Znaš, nije nudizam. Ali... Tebra, zašto ne? Znaš kakve sam snove imao jedno vreme? Kak? Da živim u... Inače imam to da mi se ponavljaju snovi iz nekog razloga. Da živim ovaj, kao on, kako bi to nazvali Englezi, loftu, znaš, ono, studiju. A, ne rekao, iznad svih, na potkrovlju nekom, koji je zapravo jedan veliki otvoreni prostor. Ovaj, i da je tu toalet, ali koji je samo tu. Dakle, nije u odvojenoj prostoriji, nego imaš WC šolju, ne znam, naš, nužnik, jel te, tuš, sve, ali sve stoji, pored je tamo kauč, ovde, znaš, nema, sve je potpuno otvoreno. Šta god da se dešava, sve se dešava na očigled apsolutno svih. I, ovaj, i onda je zanimljivo kako se kretanjem kroz taj prostor menjaju tvoja stanja. Znaš, kako ovaj, se u jednom stanju, na primjer na nužniku, osjećaš ogromnu sramotu, znaš, na kauču osjećaš ogroman komfor, znaš, u kuhinji osjećaš glad ili sitost, znaš, i ti sada, a u istom si prostoru. A sve je tu. Sve je tu, sve je tu. I sad zanimljivo je napravio jedan moj prijatelj u Puli, sljedeći apartman. Pazi, apartman mu izgleda ovako. Sve je prozirno.
Znači, nema nijedan zid koji nije proziran. Kaže, ovo će biti seksi. Čekaj, šta znači proziran zid? Od čega je to? Staklo. Staklo, aha, okej. Okay. Ja ga pitam, kako će ovo biti seksi? Mislim, žena ti ustane ujutru, brate, ono, otvoren klozet, znaš, ono, sve... Znaš, sve je otvoreno, znaš, nema nikakvog, ono, nemaš iz čega da se sakriješ. I onda se počeo češat po glavi, počeo da razmišlja kao da bi možda trebalo neke cigle tu staviti. Da. Neki malter, nešto, znaš. Da. Možda ne baš gipsano, znači, da se i ne čuje, ako, pored toga što se ne vidi. Pa, jeste to lijepo kad se kupamo, ali, znaš... Radimo i druge stvari. Znaš, nije ono... Sada, zanimljiv je taj koncept skrivanja. Znaš, vidiš, pa to ti govori. Znaš. Taj koncept skrivanja i taj koncept odabira šta se vidi, a šta se ne vidi. Znaš, i kako se u odnosu na to šta pokazuješ i ne pokazuješ, gradi tvoja ličnost, gradi tvoj identitet i na kraju krajeva kako svi ti pojedinci grade društvo s određenom vrstom vrednosti koji imaju, u odnosu na to šta vidimo, šta ne vidimo, šta pokazujemo, šta ne pokazujemo. Dobro, ajde ti konačno te vrijednosti ispričaj, pa da vidimo dokle smo došli. Ne znam. Znaš, jel bi ti mogao pretpostaviti ikome išta? Ne razumijem. Pa kao, znaš, ti i ja, da li smo mi osobe koje bismo trebali govoriti ljudima kako da žive? No, ni slučajno. Pa, o tome se govori. Pa, znaš, pa, ali, znaš, ti kad abstrahira stvar, ti govoriš o vrijednostima, znači po kojima mi treba da živimo. Pa ne, nužno po kojima treba da živimo. Samo ja više volim da primetim, jer zato što kada vidim, onda mogu da se orijentišem u odnosu na to. A ako ne vidim, onda nabasavam i pravi mi pitchways koji ja ne razumem. Sam mi nisi rekao da ti kupim kompas, jebote. Znaš, ono, ne da prije. Tu vrstu kompasa samo u epskoj fantastici postoji. Takva vrsta kompasa pokazuje samo, postoji samo u epskoj fantastici, znaš. Nema ti to, ono, to je... Kamo sreće da postoji fizički objekt koji meni možda... Ja volim onaj i haos, i red, i sve istovremeno. Sve što se sukobljava da je istovremeno na istom mjestu. Znaš. Pa o njima i znaš na osnovu njihovih suprotnosti. Pa, kako ćeš znati šta je haos ako ne znaš šta je uređenost ili mir? Kako ćeš znati šta je mrak ako ne znaš šta je dan? Ali nisam ti ja veliki pristalica onaj reda i mira, znaš. Ja sam više pristalica kaosa. Organizovanog haosa ili? Ne. Samo haosa? Samo haosa. Zato što mislim da je to prirodnije stanje nego red. Pa dobro. Znaš, jer ono, red je doveo do toga da nas ima 7 milijardi i da ćemo ugušiti planetu. To je red doveo do toga. Znaš, da smo pravili nered, planeta sve dano izmislio. Mislim, ona je, kako ti rekao, mislim, ja imam majku. Ali planeta Zemlja mi je majka. I ona je stara toliko koliko je stara jebote i, znaš, koliko ona može da podnese. Može da podnese. Pa, mi samo pogrešno imenujemo stvari. Mi ne uništavamo planetu. Mi uništavamo naša staništa. Mi ne ugrožavamo planetu Zemlju. Mi ugrožavamo naš životni prostor. Znači, mi ćemo da nestanemo. Naprimjer. Pa samim tim. Ali će pa planeta da ostane. Pa naravno, pa to ti govori. I onda će planeta kroz stotine, hiljada, milionima godina da se obnovi i da kreira neke nove živote na njoj. Počeli smo pričamo o Splitu sad nakon pauze. Da. 6 godina si živeo tamo. Da. U kom periodu? Od 2004. do 2000 i neke. Zanimljiv period. Da. I onaj... Znaš, pri tome super je ono, znaš, obožavam, znaš, meni je bilo pitanje kad sam došao tamo da živim, kao, gdje ljudi sa mora idu na more? To je važno iz ove, iz Rijeke isto. Da, znaš, onda ti vidiš da oni imaju brodove, znaš, i to, oni zapravo žive na moru, znaš, a mi plaćamo stanove iz kojih su oni izišli da odu na more. Ovi, jeli, kopneni ljudi, kao, odjebite vi kopneni životinje. Da. Znaš, kako se to kaže. I onaj, volio sam živjeti tamo zato
što na neki način nikome nije lago, znaš, nikome stvarno nije lago. Bez obzira na to što lokacija deluje rajski. Rajski, ali niko ne laže tu, znaš, nema tu, ono, sve je vrlo... I onda imaš tu situaciju gdje je li Hajduk izgubio ili nije, znaš. Da, da, i onda kao kreće, što ne... meni kao navijaču Veleža potpuno čudno, znaš, mi smo uvijek uživali u tim pobjedama koje su porazi zapravo, znaš. Kad ti dođe Zvezda, kad dođe Hajduk i ti ih pobjediš pod Bijelim Brijegom 5-0. Znaš, ali oni su uzeli titul. Da, znaš, baš im briga. Ti, da, a ti si ostao, znaš, tu, ali jebi ga, mi smo ih dobili 5-0, znaš, sad ću mi pričati o tim mitskim stvarima, znaš, ono, kao stvarao mito je. To nam je, to nam je, to nam je omiljeni hobi ovaj, da, da, u svim da. Ovim takozvanim bivšim republikama. Mm. Meni je u Splitu fascinantan taj spoj, jer Split je zapravo grad, pravi grad, ovaj, koji je pretrpeo sve bolesti koje su svi gradovi koji su ili nekakve industrije imali u bivšim republikama, jel te, pretrpeli. I onda postoji ta velika, ta veliki jaz između onoga što su Splićani u smislu gradske, radničke klase, propalih industrija, tih stambenih zona koje su ono, znaš, sve to, i onoga što je taj divlji turizam doneo. I onda imaš s jedne strane razglednicu iz raja, a s druge strane razglednicu iz jednog sasvim drugačijeg mesta. Pa kao, da, kao imaš ono, kao jebi ga, treba živiti tu. Znaš, nije i, to... Ovaj, i... Ja se sjećam, sad, izvini što te prekidam, izvini, onaj, bio neki tip koji su zvali Žila i koji je na ribarnici čistio riblje utrobe. I mene su ti Splićani prihvatili kao Spliću tek kad je on došao i rekao, a ti si naš. Mm. Pazi, neki tip koji čisti riblje utrobe. Zato jer me je dovoljno dugo viđao. Kako, znaš, ja sam morao tu proći inicijaciju, morao sam, znaš, ono, kao... U Beogradu i u Zagrebu te niko ne prepoznaje, zato je, znaš, ono, kao, previše ljudi tu, znaš, niko, znaš, ono, ne konta, ali u Splitu, u Mostaru, znaš, gdje su svi Koljenovići, znaš, ono, svaki dan vide nekoga nepoznatog ko prođe. I onda ti moraju te vratiti nazad i pitati, ono, ko si ti, odakle tebe, šta radiš ovdje, zbog čega se ovo, znaš, ono, moraju. Da. Ja to razumijem. Jesi dobio nadimak? Nisam. Ja nikad nisam fasovao nadimak u životu. Nikada? Zaista? Nikad. Kroz sve živote koje si živo i sve identitete. Nikad. Samo Marko, da, da. Sa kojima si imao krizu, da, nikad da, da. Nisi imao. Nikad. Si pokušavao sam sebi da daš možda neki. Pa gledaj, probao sam jednom, a to je ispalo kao loše prodavanje sebe. Znaš, ono, jare pod pare. Da, da, da. Koji nadimak? Od prilike. Koji nadimak? No, nisam ga imao uopće. Ono, a koji si nadimak probao sebi da daš? Johnny, bre. A koji drugi? A koji drugi, da, da, da. Da. Znaš, svi ćemo da budemo Englezi. Je, pod utjecaj muzike ili... Pa da, da, pa, između ostalog. Da. Između ostalog. A kako je, kada bi uporedio Mostar i Split? A ne znam, meni to dođe kao jedna oblast. Znaš, ja sam... Koliko ima između Mostara i Splita kilometra? Meni ti je domovina Dubrovnik, Split, Mostar. Mm. Imaš taj trokut. Dole. Meni ti je to domovina. Znaš. I onda sam prodavao Crnogorcima, nedavno, znaš, priču. Treba pravimo novu državu. Znaš, ako stalno se pravi neka država, stalno neko nešto ureduje. Da. Ja sad imam govorio, rekao, vidio, mislim, Dalmacija do Zadra, Hercegovina i južni dio Crne Gore, Trojedino kraljevstvo. I sad češe se ova jedan po glavi. Ko će biti ministar sigurnosti? Pa Brana Mićunović pisati materijal ko drugi. Ja, ovaj... A dobro si se nasmio, znači, da, znaš o čemu pričam. Znam, znam, kako ne bi znao. Ali, ovaj, razmišljam nešto kad smo već pomenuli tu muziku i tog Johnnya.
nesrećnog Johnny-a, ovaj, vratio bi se na ove rock zvezde, znaš, koje si pominjao. I rekao si kako se danas te velike zvezde ne ponašaju kao što su se zvezde nekad ponašale. A to je uslovljeno svime onime o čemu smo, što smo negde i dotakli u razgovoru, a to je da se, da se ustrojstvo sveta postavilo tako, i što opet pokazuje i onda je neku licemernost same industrije iz koje su oni svi došli. Na kraju dana i svi ti bahati, svi ti punkeri, svi ti došli su iz industrije kapitalizma. Ovaj, jer mi smo za te albume saznali zahvaljujući, znaš, tim... Zahvaljujući tržištima koja su postojala. Da, ne, nismo zahvaljujući njima koji su pjevali, nego onima koji su to prodavali. Tako je, zahvaljujući to. E. I, ovaj, i onda su se okolnosti promenile, svet se promenio, znaš, i sada su svi postali Joe Bideni, što kažeš ti, znaš, to i u rukavicama, zato što u suprotnom nemaju karijere. U suprotnom se desi ono cancel, znaš, da u suprotnom priča, se desi... Priča Liam Gallagher, znaš, kao, to je stvarno intervju, znači... Ali, a koji? Kaže, sad... Jel znaš koji konkretan intervju je? Ima, ne znam kako se zove sad točno, ali on sad... Kaže, novi ili stariji? Kaže, trčim ja nedavno. Nedavno, kaže, nedavno intervju. On to govori, trčim ja nedavno. Ču trči. Liam Gallagher trči, to je već nešto ne u redu. Ne. I kaže, i vidim neki klinci tamo imaju, on trči u 6 ujutru. A klinci su na afteru. Znaš? I sad klinci su pojeli bombone, već sve, znaš, šta se sve radi. I kaže, ovako im oči, i gledaju mene kako trče i pore govori, jebote, onog, onog šupka iz Oasisa. Da. Kao onog šupka iz Oasisa, jebote. Znaš, kao on, šta ću ja, jebi ga, ja sam šupak iz Oasisa i gotovo. Gotovo, da. Gotovo, bre. On trči u 6 ujutru, ovi se drugiraju. Da, prošlo je vreme. Da, njegovo vreme je prošlo, je došlo njihovo i to je to. I to je to, on je sad šupak iz Oasisa i on mora trči u 6 ujutru da bi ostao jole zdrav. Znaš, ali oni kontaju ono, znaš, oni njega gledaju kao halucinaciju, znaš, da li je sad to uopće normalno da je ovaj trči tuda pored. Pritom je u tom stanju u kojem jeste. Da. Znaš, ono, nakon svega šta je radio u životu i, znaš, ono, da. Znaš, to se... I sad ti njega kad pitaš, ono, i on je poslije, kaže, ja ne znam jesam li ja vlastita halucinacija ili šta se događa. A to jeste dobro pitanje, znaš. Znaš, to jeste dobro pitanje, jer nekada se život namesti tako da je zaista ne samo teško poverovati u stvarnost onoga što se događa, nego te uznemiri toliko da destabilizuje i ono u što si bio uveren do tog trenutka. Znaš, sve polako, kao domino efekat jedan. Znaš, ako je ovo stvarno, onda bilo šta može da bude stvarno. Ako bilo šta može da bude stvarno, kako da znamo da je išta od svega toga stvarno? Ja ste jedan od onih gostiju koji pokušava da izbjegne odgovor na pitanje. Nema problema uopšte. Nisu ovo nužno ni samo pitanja. Znaš, nekada su samo komentari i zaključici. Pa da, znaš, ono, ja, znaš, nema, ono, ja nijednu knjigu nisam napisao ko odgovore. Ja sam svaku knjigu napisao ko pitanje. Dobre, pa pominjali smo to. Da, to znaš, je taj, to je, kako bi ti rekao, sad ovo što si me pitao, opet se vraćamo na onaj moment ustajanja, opet se vraćamo, znaš, stalno se vraćamo u te stvari, znaš, ono, i to ne, ono, u jednom trenutku jebote, znaš, moramo ustati. Ono, da, ali kako znamo da je stvarno ono što tvrdimo da je stvarno? Razumeš, zato što jedno je kada ti sada... Dobro, ti studirao književnost. Je, da. Dobro, tebi je jasno da istina i stvarnost nisu iste stvari. Apsolutno. Apsolutno. Znači, nekad je laž koju je neko izgovorio veća istina od ono, znaš, ono što se događa konkretno, ne mora biti istina. Istina je ono što mi govorimo. Što mi možemo oko toga da zaključimo. Tako je. Jer razlika je, ono što mene najviše fascinira u odnosu istini i laži, je u tome što istina ne mora da bude verovatna.
laž mora. I to je... I to je, ti sad nekome kad ispriješ, znaš, to je ti ono Džeme Bjedića, čaršijski banalizator. Da, čaršijski banalizator. Znači, u Mostaru svi lažu, znači, nema Boga, ono, znači, kad ti dobar dan kaže, ti pogledaj, noć je vjerojatno. Da. Vjerojatno je noć, vjerujem. Ozbiljno, stvarno, ljudi vole lagat, zato jer, znaš, stvaraju konfabulacije. Mm. Stvaraju ono, i ti jebi ga iste istine, nikad nećeš izići. Mm. Da, iz istine o laganju. Da, da, znaš, a pristo me to nije laž, jebote, ja znam da je ta laž istina. Mm. Ja znam sve što o meni sad tu izmaslo, sve to, znaš, sve mi možemo ovako samo da kažemo, ali, znaš, ljudi se doveli u zonu i oni su tu negdje, šta sad? Mm. Da, da, da. Ali sad kad smo već kod Mostara... Ti mene dovodiš u zonu, ja tebe, znaš, ono, to su te stvari. Ali stvar o tome što postoje ti ljudi tako kada, ajde sad to, laganje je možda teška reč, ali, znaš, kada kreiraju jednu vrstu stvarnosti, oni je kreiraju zato što u njoj žele da žive. Pa, i onda u njoj i obitavaju. I za njih pa ta stvarnost koju su kreirali postaje istina. Bila ona, ono, hagiografski tačna ili ne. Znaš, ali... Bili smo nedavno kod onaj, znači pri tome bio je to jedan od onih dana kad sam ja htio da živim kao trijezan čovjek, kao, znaš, kao potpuni civil. Ono. Mm-hmm. I ustao se... Znači jedna od odlika civila da, da, da je trijezan. Da je trijezan. Okay. I sad krenem te ja, a pri tome trebam samo prići preko puta, znaš, krenem. I kao ništa, ajde, saslušam ja razne stvari, ljudi mi neki pričaju nešto, pa smo mi hodali negdje, pa smo jeli nešto, pa bla, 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 i završimo preko puta mog sokaka kod čuvenog Gageše Mrda u klubu Bohemi. Tako se zove klub. I sad mi tu sjedimo, slež, ležimo, da se razumije, znači, nema niko veze s mozgom, ono, u tri popodne, potpuni raspad. I ulazi Čikagoran i govori i kaže, došao sam ako Gage, nešto sam se s njim trebao dogovoriti, a ja govorim, sečka, je li to ono što smo ga izmislili? A Gaga sjedi iza mene ovako. Znači, nismo ga izmislili, on stvarno postoji čovjek. Ali smo ga mi izmislili zato što nama treba. Da, da. Razumiješ? To su te stvari, on nama treba, znaš, ne treba me, a njemu, nego on nama. On kao takav, znaš, on iđe veze, riđi brkovi, poli ga, džon, brate, smije se tu iza i gotovo. Znaš. Živio si 6 godina u Splitu, rođen si u Ljubljani, živio si u Mostaru, mostarski si pesnik i pisac, dramaturg. Tako, se vičem, da. Kolumnista, feljtonista, šta sve ne. Ovaj... Gde sada živiš? Na destinaciji, brate. Kojoj? Pa evo, svi živimo na destinaciji. Svi. Beograd je postao destinacija, da, Mostar je postao destinacija. Svi mi živimo na destinaciji. Koliko godišnje provodiš vremena u Beogradu? Pa ne znam, nisam izračunao, ali... Onoliko koliko mi je ekonomiju održava. Posebno, a kako, posebno kada napišeš nešto novo, pa si na turneji. Da, da, pa onda kao, da, znaš. Onda su destinacije, da, da, aktuelne. Da. Onda ti i ja idemo i govorimo kao, vidi, mi smo popularni. Da, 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 znaš, to, ono, da. To je to. Ali prokletstvo je to. Pa gledaj, ono, naprosto, ključne stvari su te, da se mora platiti računi, da mora ovo, da mora ono, znaš, fiskalni fašizam se mora ispoštovati, pa ćemo vidjeti šta ćemo posle toga. Da, ali problem je u njemu što za ljude koji dolaze iz sveta kulture u najšire mogućem značenju, to vrlo često znači niz kompromisa koje možda ne bi nikada napravio da bi se, ono, kako ti kažeš, ispunio taj fiškal. Život je kompromis, ono, nemaš ti tu... Pišeš svaki dan? Ja moram raditi, ja bih ga znaš, evo, to je, kao bi ti rekao, to je moga posao. Koliko tekstova proizvedeš, ono, mesečno? Previše. Da. Previše.
Za koga sve pišeš? Ja sam čitao od žurnala, Lupiga... Večer, Mariborska, večerne, ovo, da. Ono, da... Znaš, ko, to jebi ga previše, znaš, ono, ti, ono... Sad, ajde da se prestanemo zajebavati, ono... Proizvodiš previše priče, znaš, i sad, onda uloviš sebe u situaciji proti koje pričaš. Razumiješ? Srčka, ti propovjedaš, ono, sa, kome ti propovjedaš, bolest, ti normalno, ono, znaš, te ušuti malo, ono, znaš, to su te neke stvari. Da, to su te... Znaš, e, pa da, i ono, i stalno si u paradoksu. Znaš, mi zapravo živimo jedan dugački paradoks. Ono, znaš, u oprečnostima. Ono, posvađani sami sa sobom, bogati i pita ko smo mi, šta se ovde događa. Ali hajde da se pozabavimo malo ovaj, onime zbog čega si između ostalog ovde. Aha, došlo na to. Doći ćemo, otići ćemo, pa ćemo se vratiti, znaš, ne brini ništa. Ovaj, nismo ničime obavezani nužno, ali jeste zanimljivo. Pa zašto se ne dotaći? Ovaj, Šantić, kada mi je Markovina bio, dan kad smo Markovina ja snimali, tad je bio, bila godišnja, godišnjica, jebote, da li je bio Šantićev rođendan ili... Smrt. E. A, vi ste u drugom mjesecu smrt. E, da. Ovaj, i nekako Šantić je obeležen kao, ono, mostarski, jel te, pesnik, ovaj, i pisati šta znači sa tom vrstom nasledstva, znaš, sa time što Šantić jeste kao u tekovini njegovoj danas, šta znači pisati o njemu i rekreirati Šantića na način na koji si ti to uradio svoj dranje. Pošto da kažemo ljudima, ti si napisao tekst po kojem je urađena predstava, i ta predstava će sada igrati... To je pokušaj da se zapravo Šantiću ostavi što je on imao. Znaš, da ja ne moram da živim ono što on živio. Mm-hmm. A ali pritom mi se... ja smo pokušali tu postaviti pitanje šta je on živio. Znaš, na što to liči. Znaš, mislim, milion stvari je mene tu zanimalo. Znaš, ja nisam došao ni do jednog odgovora. Mm-hmm. Svaki put kad postavim pitanje, otvara se novo pitanje. Ono što je meni mnogo zanimljivije sada, doći ćemo do tih elemenata, ali doći ćemo do njih prirodno, kada bude trenutak da dođemo do njih. Ali ono što sam ja, pokušavajući da, jel te, vidim šta je zanimljivo zapravo u celom tom procesu, jer za ljude koji ne znaju, dakle, u pitanju je posljednja Šantićeva noć, jel te, posljednji Šantićev dan, on umire, ovaj, i onda tu prikazujemo zapravo, ono, prikazujemo Šantića kroz njegov posljednji dan života. Ali ono što je meni mnogo zanimljivije jeste što si ti kao preporuku reditelju, jel te, koji je radio predstavu za razumevanje konteksta u kojem, ključa zapravo u kojem treba tumačiti, jel te, da. Šantića, dao knjigu koja nosi naziv Moja generacija. Odavde Hume. E, to. Jeste, s obzirom na to da ja nisam upućen i ne znam, nisam upućen u knjigu, ne znam za knjigu, volio bih, mene sad zanima šta je to što je Avdo Huma u knjizi Moja generacija dao što je toliko ključno za razumevanje Šantića. On je napisao Mehanizam revolucije. Znači, pištao se nađe u jednoj ruci, ali pucao u drugoj. Znači, i on je napisao jedan proces kako dolazi do takozvanog oslobađanja. Znaš, i mene je zanimao Mehanizam revolucije. Mene je zanimalo, pazi, Šantić, Dučić, cijela ta ekipa, pazi, Mostar je tad bio celedra, da se razumije, i dan danas je. Onaj, oni su nešto tu sjedili i smišali. I stalno su htjeli... Znaš, stalno je neko tuđi bio na vlasti. Tuđi. Šta god to znači. I onaj... I onda je mene zanimalo u jednom trenutku kako dođe do situacije da mi danas u 21. stoljeću nismo sposobni uopće da shvatimo njihovo revolucionarni način razmišljanja. Ti si imao, znači,
znači škola koja se zove onda poslije po Aleksi, tu su Dimitrije Mitrinović, ekipa koja je ubila Franca Ferdina. I sve se događa od 20 kvadrata. Znači, nema ništa izvan toga. I kakav je naš odnos danas prema tome? Prema toj ekipi koja je nešto, znaš, sačekaj, zbog čega su oni to radili? Znaš, šta se tu događalo? Ono, o čemu se pričalo? Kako su oni to zlotvorili? Ili šta god hoće da kaže. Mene to zanima. Znaš, mehanizam revolucije. Kako šreka? Kako su oni zapravo... I on sad, ti, i sad tu, ja sam bar probao to napisati, da ti vidiš da se to događa 50 godina, a ne kad tebi padne na pamet. Da, je proces. Da, nego je to proces nasljeđa. Znaš, ajde da naslijedimo nešto. Između ostalog, ono, isto tako, gledaj, Hrvatsko narodno kazalište u Mostaru, ono, postavili smo pitanje u Mostaru koji je na neki način bio glavni grad srpske kulture, gdje su nam Srbi danas? Koliko god sad ovo stvarno ružno zvuči kako ja govorim. Gdje su nam danas Srbi? Gdje su ljudi? Na, kako god se viču, kako god hoće da se zovu, gdje su ti ljudi? Šta je? Znaš? Imamo li mi, i ono, i meni se sviđa da mi danas u Hrvatskom narodnom kazalištu u Mostaru postavljamo to pitanje. Mi smo jedini koji to radi. Niko se drugi to ne pita. Ti imaš tu ljude koji moraju izići na scenu, moraju to iznijeti. Šta misliš da njima lako ustati, ono, isto kod tebe i meni, ono, znaš, pa glumit nekog tamo drugog, jesi ipak moj. Znaš, ali daj, ono, ajde postavljamo, znači, ona pitanja koja nas najviše boli. Gdje su nam ti ljudi? Ko su, šta su i zašto? Jesmo li mi krivi što su nestali? I kad će se vratiti? Kad će doći na kafu, kad će doći na baklavu, kad će, ne, to je to pitanje. Ja sam nekako to tako postavio, ja znam da mnogima se ne sviđa to što se radi. Ali, drugovi, bojim se da, znaš, moramo ustati ujutru, pogledati se ogledalo i zapitat Kosmoš, šta smo se. To je bio bend, čini mi se, koji se zvao Kosmoš, šta smo se. Da, sjećaš toga. Da, kako ne. Ovo, to, znači, otvoriš oči, prvo se dobro isplačeš, znači, onda postaviš sve i pitanje ogledalo, a posle toga kažeš, volim život, ali je lepo. Zato što banja, bre. Da, i pitanje, da, jeste, znači, dobro pitanje u suštini, ne samo ko su i gde su ti ljudi, nego... Znaš, kad govoriš o tome kreiranju revolucionarne misli, čoveka revolucije, znaš, i to prevashodno, čini mi se, pretpostavlja nekakvu vrstu utemeljenja sobstvenog uverenja, znaš, da tvoja vera u idealu, šta god, bude toliko jaka da si spreman da položi život za to. A nekako mi se čini da današnje vreme nemanja ideologije nije ništa drugo do ideologija nemanja ideologije. Ti van ideološkog konteksta nemožeš. Gledaj ovo, mislim, ti znaš šta znači vjerovanje. Vjerovao ti u komunizam ili u Boga, isti ti je to đavo. Veruješ. Znaš, to ti isti đavo. Nije mi to, znaš, vjeruješ pa vjeruješ. Znaš, ja nosim svoju ideologiju, nosim i ja ću s njom umrijeti. Znaš, a sad mi dolazimo do te situacije da se pitamo da li su ljudi koji zagovaraju neke stvari spremni da umru zato što priče. To je večito pitanje, znaš. To je večito dugo pitanje. To je pitanje. Dugo pitanje. Pitanje pitanja između ostalog, da. Znaš, ja jesam.
pa evo da, ajde da vidimo šta će. Znaš, ja razumijem moju sestru, moju ženu i to, nemoj Marko ustajati gol ujutro. A Marko svako jutro ustane gol. Znaš, i bit će gol i gotovo je, ono. To bih htio da znaš, ali to nikad neš sad. Znaš, to je... Znaš, ti moraš sad tu... Ima puno finijih, pametnijih ljudi od nas. Znaš, sad, ali ja sam ih upoznao i ti si ih upoznao. Ali to ne znači da su ti ljudi pravi. Ne, ali nije važno. Ne. Važno je samo to, znaš, je li nam lijepo ili nam nije lijepo. A na kraju dana ima toga, da, ali i ne samo toga. Najveći problem čini mi se u vezi sa ljudima koji bi trebalo da budu na toj vrsti pozicije jeste što u sistemu koji je ustrojen na način na koji jeste ustrojen je dovoljno da poznaješ sistem i da poštuješ njegova pravila, bez obzira na to kakva si osoba, ti nužno izbijaš na površinu. Znaš, i onda ti možeš da budeš oportunista, ohola osoba, ovakva ili onakva, ali ako ja, što bi rekli ljudi, ni za šta na sudu ne mogu prstom da uperim, ti si donji, brate. Znaš to, kriv sam pa sam kriv. To, a s druge strane, imaš ljude na koje na sudu možda uperiš prstom. Znaš. Jesam, napravio sam to. Ali ne treba... To je ono što ste malo rekao. Ali su pogrešni, znači, ljudi da budu tu. Liam Gallagher. Znaš, sad je on došao i doveo neku ekipu i sad se Noelu ne sviđalo. Pazi, znaš, je priča između njih dvojice, dva brata. Znaš. I sad... Pijan i sad doveo tu neku ekipu i sad su oni razvaljeni tu i ovaj mu razbije, brate, bas gitaru o glavu zato što se njemu ne sviđa što ovaj došao pijan tako i razvaljen. Pa daj da razvalimo sve. Kaže, da, uradio sam to, ali nije mi zato trebalo razbiti gitaru o glavu. Da. Nije, mi smo isto obživjeli. Šta, jebi ga, izvini što smo ti ušli na gajbu. Da. Znaš, od prilike, znaš, meni to tako zvuči. Znaš, ne znam šta bi ti rekao. Ali pazi, u nasleđu Šantićevom, znaš, kao kako, znaš, usuditi se, jebi ga sad, znaš, kao šta znači usuditi se, ali ući u proces kreiranja i sada... U fazi u kojoj to dolazi do publike. To je sad prošlo, to je sada, znači ti imaš tekst, pa onda imaš interpretaciju teksta, pa onda imaš odglubljenu interpretaciju i režiranu. I gdje sam tu ja? Ti si tamo na početku. Otprilike, na izvoru. Na izvoru, znaš. A onda sa izvora, kada posmatra, a pritom postoji i onaj deo u kojem ti imaš ono što si zamislio, imaš ono što si kreirao. Uvijek se izgubi. Uvijek postoji deo koji ostane izgubljen. Ja, ali nekako, znaš, ja sam stvarno uživao u procesu, ono, znaš, kad, jer nikad nisam vidio to ranije, znaš, ono, kad neko preuzme ono što, znaš, pa sad vodi to, znaš, a ti gledaš čitanje vlastitog teksta. Znaš, to je pre, zato se i zove predstava. Ona predstavlja nešto što nije. Da. I ti kad viš da ljudi to rade kako treba, samo se povučeš. Da. Ja. Misli, kako treba. Po tvom nekom. Ono, i super je zapravo. Znaš, ono, kao, znaš, sve te stvari, te delegiranja, znaš, tih, ono, kad drugi ljudi progovaraju ono što si ti rekao. Da. Znaš, ono, to je, jebi ga, nije mala stvar, znaš. Ja vraćam opet cijelu priču na to da sjetimo se Šantića, sjetimo se ovih, oni, znaš, ajde da, ono, zato je sjećat se tuđih života, znači bi živ. Mi smo samo nastavak života. Mi nismo život sam po sebi. Mi postali smo malo arogantni.
Znaš, malo kapitalizam dovodi do toga. Ne, mi smo nastavak života, mi nismo život sam po sebi. Mm, da. Mislim, ja tako gledam na stvari. Ne moraš ih ti gledati. Da se razumio. Da, ali zanimljivo je u tome što postoji ta nekakva ideja o zaoštrenom individualizmu u kojem život počinje i završava se sa nama. Individualizam, bre. To kad čujem, znači, ono, dođe mi da vojsko osnovim. Znam. Ali... Znaš, odmah neki kolektiv pravi, ono. Znači, čuješ individualizam, pravi neki kolektiv. To, to, da, ali ja sam vrlo kolektivna osoba, ja nisam, ono... Zato i govorim. Više puta smo pominjali u ovim razgovorima ovde sa različitim gostima da se izgubila ta ideja o generacijskom načinu razmišljenja. Da, da zapravo taj, taj individualizam koji je toliko na ceni na tržištu danas, ovaj, bi nekada mogao malo da se izražava i kroz kolektivno, odnosno da imaš kolektivni individualizam, da si dobar onoliko koliko doprinosiš zajednici. Pa ne, ali pazi, gledaj, ono... A ne koliko si dobar za sebe. Šta bi ti i ja radili prije 30 godina? Mi bi osnovali bend, brate. Pa, tako je, od tolike, je. A 30 godina poslije šta mi radimo priča, kao individualci. Da, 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 da. Znaš, da. Kakad znaš kako, iz tih, kakva... Ja bi osnovao bend danas, crna znaš. Komedija. Da, ne, da, pa ne, i ja bi uvijek. Ja, ali, ja ne, ali ja nemam sluha, to je moj problem. Ona, jesi, jesi gledao ti ikad seriju Tale konjevodec? Šta, koju seriju? Tale konjevodec. Stara serija, neka, ne. E, sad, došli su partizani u neko bosansko selo i sad, ono, i sad su tu neki begovi, znaš, ustaše, bivše, znači mrtve. Svi sjede i sad čekaju, ušli osloboditelji, bi ga unutra. Nisu mi poznata osjećanja ni osloboditelja, ni oslobođenih. Znaš, ne znam šta radite, koji džavo, ono, znaš, šta hoćete, ono. Znaš, to nik... A trebaš pogledati. Znaš, stvarno je čudno. Ima još jedan citat, kaže... Država jačajući jede razloge svoga postajanja. Mm. A slabeći jede sama sebe. Kaže, i bojim se da je to, kaže, ovaj drug ovde hoće da kaže da je država otadžbina, a ja se bojim da je to podržavljeni patriotizam na nivou četnog narednika. I da se to ne smije tako razmišljati, nego pa te izađi napolje, pa vidiš šta je. A vidiš, to jeste zanimljivo da u trenutku kada nešto nastaje, razlozi za to nastajanje su najsnažniji. I onda sve što radiš, radiš u ime tih razloga. Ali kako stvar počinje da raste i da se razvije, da se vremenski udaljava, te razloge je sve teže držati na površini i sve teže ih je opravdavati. Ja, brate, ali ti i ja, gledaj, sve što više smo mi uradili, ti i ja ćemo do kraja života loviti vlastiti rep. I to je istina. Znaš. Ali ja sam ja se pomirio s time. Gledaj, sve u redu. Ali ja sam se pomirio s time. Ja nisam. Znaš, ali i ti i ja znamo da je to tako. Da, ja i džaba ga bilo, jebi ga, znaš, i sad ćeš ti... Znaš, za vlastnim repom trčat za uvijek i ja ću trčat ono dokle. Meni je bilo pitanje samo da nađem smisao. Koliko nam je staza? Ne, ne, duko, pa ču, smisao, brate, smisla nema. Pa, znaš, ja sam našao smisao u putovanju. Znaš, ja sam putio. Ja, gdje ideš, ono, znaš, gdje, kome si došao? Jesi ikad bio kod me kući? Nisam. Eto, pa jebalo ti putovanje. Pa ništa, zove me. Pa ne, pa... Pa ne, pa, mislim, pozvan si od uvijek, ali, znaš, ono... Bio sam u Mostaru, ako na to misliš, više puta. Pa dobro, ali ništa ti to, ako kod mene nisi bio, ko da nisi bio u Mostaru. Znaš, što ti hoću reći? Kad si u Mostaru? Ma evo, brate, vraćam se za 10 dana. Eto, super. Sam nema da je stara, čuj. Premijera predstave je bila u Mostaru. Da. Kada? U početkom 11. mjeseca prošle godine. Aha, dobro. Eto. I? I, evo, sad... je ta predstava krenula na putovanje konačno. Mm-hmm. Bili smo u Splitu, u Herceg Novom, sad ćemo Novi Sad na Sterino pozorje, pa ćemo i u BDP-u. Jesi svuda bio? Na svim predstavama?
Pa izbjegavao sam uglavnom, ali ona jesam. Da. Kakve su reakcije publike? Različite. Različite. Znaš, sad ti gledaš ono opet to sa čime si htio suočiti ljude. Znaš, koliko ljudima u Splitu to znači. Koliko to znači. A mene zanima šta će biti u Novom Sadu i Beogradu. Zašto? Zašto baš u Novi Sad i Beograd? Pa zato što nekako kulturološki se bojim bliže ono tome. Mm. Znaš. I onaj... Sad kad istovarimo to tu, pa vidit ćemo šta će biti. Da, zanimljiv mi je koncept zapravo načina. Sad ne znam koliko si ti bio deo tog procesa i načina na koji se on osmišljavao i kreirao. Nisam gledao predstavu, ali čitajući o predstavi, vidim zapravo da ima jako puno muzičkih elemenata i da ima jako puno muzičkih interpretacija pojedinih Šantićevih pesama, ali između ostalog ima izvođenja drugih numera poznatih izvođača. Da, a nema, to... Je li to zapravo sa bendom na bini? To, pazi, tu je Mario Knezović iz Ostera. Mm-hmm. E, Zoster, da, znam ih. Tu je Vlada Mičković. Mm-hmm. To je jedna osoba, ono, vrlo posebna, koja kad zapjeva, svi zašute. Znaš. I onda, ko gledaš sa strane i kao da, neke stvari je bolje bilo napisati za pjevanje nego za pričanje. Mm-hmm. Znaš, kad ti Vlada Mičković, brate, ono, on kad zapjeva, doslovno, mi se svi posložimo i, znaš, nema tu... A u procesu biranja glumačke ekipe? Nisam ja tu ništa sudjelovao. Mislim, nema, znaš, imaš ansambl kakav imaš, znaš, nisam ja ni u čemu uredovo, ja sam napisao taj tekst. Samo. Znaš, a iza, onda poslije dolaze ljudi koji jebi ga, rade posao. Znaš, ti imaš tu tehniku, imaš masu ekipe koju ja obožavam. Ono, znaš, iza našeg glumljenja stoje neki ljudi koji vuku kablove i pale svjetla i, znaš, ozvučavaju nas i tako. Puno pokretnih delova u tom mehanizmu. Da, da, ba, mislim, i sad smo u toj situaciji između ostalog, tako da je... Tako je, samo što je ovdje mnogo svedenije sve. Ove formate pa, dobro, volim jer su svedeni. Pa dobro, jebiga, to je zato što smo mi... Svedeni. Da. ono što mi je, ajde za sam kraj, jel te, ono što je meni uvijek bilo fascinantno kada govorim o, kada čitam prve romane umetnika koji su zapravo pesnici pre svega, po vokaciji, malo pre smo pominjali Senku Marić, jel te, ili ne znam kako se zove, ovaj, Horvata, i ne znam, drugih koji su napisali tako divne knjige, nije to uopšte sporno. Senka je, mislim, dobila i Selimović nagradu, Meša Selimović, od najboljeg slovenski roman pre. Kitsungi tijela, je li tako? Ovaj, zašto se to jugoslovenski roman izgovori ispod glasa? Ispod glasa nisam, nego samo pokušavam da zadržim misao koju sam prethodno imao. Znaš, onda izgovaram ovako, izgovaram jednu stvar dok održavam misao od drugoj koji želim da kažem. Da, jasno. Da. Mislim, ja te pitam, a već znam odgovor. Čekaj, zaboravit ću. Ono što je meni fascinantno kod pesnika uvijek bilo, zbog čega su mi pesnici često i hermetični, jesu te snažne pesničke slike i načina koji upotrebljavaju jezik da ih prenesu. Koje se ne prevode uvek dobro u prozu. Ali kada se prevedu dobro u prozu, onda je to spoj dva najbolje iz oba sveta. I uvek kod prvih romana, ljudi koji su inače pesnici, postoje te pesničke slike. Kod tebe je također taj slučaj. Znači, postoje te snažne pesničke slike u ovom, jel te, Nemoj me buditi, kako ga ja zovem od milošte, Nemoj me ubiti, koje su dobro prevedene u prozu, s obzirom na format i strukturu kako ja si je ti pravio. Ja se nadam da jesu. Odnosno, format i strukturu kako si je pravio, znaš, jer je u velikoj meri roman stanja, pa nema tu puno ono, dijaloških delova, puno, znaš, tako da zahvalno je u tom pogledu. Ali, ovo sve ima, jel te, kažeš da si napisao drugi roman. Da. Završen. Jeste. Kada? Pa bit će, ako Bog da, tamo 9. i 10. mjesec. O, pa to će ubrzo, za 2-3 mjeseca će da izađe. Dakle, imaš izdavača i sve imaš.
Sve sam našao, sve smo. Ko je izdavač? Ivan Bevc. Aha, Buka. Da. Pozdrav za Ivana. Onaj, VBZ u Zagrebu. Knjiga se zove Knjiga za Maju. Znači, to je moja žena s kojom ja živim, koju sam pokušao da ispričam vrijeme prije nego što su se mi upoznali. Aha. Ono, da me upozna... Kroz knjigu da tu upoznaju. Pa da vidi, ono, znaš, šta sam prošao prije nego što sam nju upoznao. Znači, jer otkad jebi ga nju znam, život mi se sveo na nju. I onaj, ne gledaj, i pritom nemam ništa protiv toga. Apsolutno sam otvoren za to, ali bilo je nešto prije toga. Dakle, ultimativna pasivna agresija. Apsolutno i potpuno kapitalizam na netu. Znači, da, zaključavanje, ruke iza leđa. Te, pa ti vidi šta ćeš s time, a? Vidi sutra šta ćeš, a? Gdje si, šta ima? Pa nadamo se da će to dobro se završi, a? Znaš, i sad, ja znam da je njoj neugodno, znaš, a ona, pazi, kao... Jebi ga, znaš, ja se vratim toj kući... Znaš, postoje tamo neke žene koje to pospremaju, čiste i bla, bla, bla. Ne, ali svaki put kao, prestani više. Pre tobom se skidam gola, ali ne moram pred cijelim svijetom. Znaš, a mi šta radimo? Mi vlastite žene pred cijelim svijetom skidamo. I to na neku razinu nije u redu. Znaš, koliko je u redu, nije u redu. Znaš, ono, to je to, kako je rekla moja sestra, jedno, kad sam pričao s nekom budalom, neka ustaša, neki tamo, ono, znaš, sad on priča o Endehazi, znaš, ne znam, je kao Arkadije, nekoj, i kao nemoj moja sestra, pa ne možeš, brate, srce protiv pištolja. Znaš, i tu mi je sve rekla, znaš. Pa pri tome, što ne mogu, majke? Znaš, što da neću? Da. Zato što verovatnoća nije na tvojoj strani. Ali, pesimisti su ti koji su uvek u pravu, ali optimisti su ti koji menjaju svet. Znaš, i onda, jebi ga, tvoje da veruješ. A ti ćeš promijeniti svijet. A da li će verovatnoća biti tvoja? Da, dobro, dobro, jasno mi je svijet. A da li će verovatnoća biti tvoja, nije na tebi. I u tome se, ja mislim, nalazi draž. Nekako moraš, moraš. Znači, to je automatski agresivno. Čim je moranje neko u pitanju. Nema moranja nikakvog. Prate, ono... Znači, šta vam je? Stekneš kuću, napraviš djecu s nekim, znaš, ono, prođeš s nekim milion godina, a da ga nisi upoznao. Znaš, dajte ljudi više, stvarno je red da se upoznamo, pa da vidimo da ko smo, šta smo i da završamo. Ko smo, šta smo. Apsolutno. Apsolutno. Sve ti je. Sve ti je. Znači, ako me razumiješ, ono, razumijem te, apsolutno, šta bi ti rekao. Ali je činjenica da takvu vrstu ogoljavanja, za takvu vrstu ogoljavanja je neophodna hrabrost. I pored hrabrosti neophodna je otvorenost prema sopstvenim iskustvima. Moraš da umeš... Hrabrost je druga strana kukavičluka. Pa, na neki način, da. Ti svaki put kad napadaš, ti zapravo odustaješ. Da. To je istina. I šta god radiš, radiš suprotno od onoga što tvrdiš da radiš. Zato jer želiš da dođeš u zonu gdje, znaš, nije to neka hrabrost, ja ne znam, je to kukavičlo. Napad je najčešće strah, da. Da, da. Napadanje je, brate, i strah. Strah, nepoznavanje. Šta ti pričao neki dan, kao volim se dovesti u neugodne situacije. Jeste. Eto. Ne da se volim, nego moram. Pa znam, ali i ja isto tako, znaš, ali kao dokle to ide.
Znaš, i svi ti se sklanjaju, znaš, puta. U jednom trenutku života. Svi se sklanjaju. A redi li? Ali onda... Znaš šta znači kad se svi sklanjaju? Da završiš sam. Tako je. To ti to znači. I... Vratite se svi nazad. Svi naši duhovi, znaš, svi naši, ono, pisci, svi likovi iz knjiga koje smo pročitali, sve žene s kojima smo bili, sva djeca koja se nisu rodila, sve. Svi se vrate nazad. I šta kad se vrate nazad? Onda ćemo vidjeti. Haos. Onda ćemo vidjeti. Onda neka bude haos. Grom i pakao. Završit ćemo na tome. Hvala ti puno, kućo. Ljubim ja tebe. Ajde, pa ćemo da nastavimo. To je to, stigli smo do kraja. Kako Bog da. A mi ćemo da nastavimo. Naravno, uvijek. Ajde, ćao. Hmm.